bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Vaš i moj večerašnji gost, Pavle Bihali, vođa nacionalne odbrane Leviatan. Dobro večer. Poštovanje, dobro večer. Hvala što ste došli, hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Hvala vam što ste me pozvali, velika je čast biti ovde. Evo ako, vas često optužuju da ste fašista, da li ste fašista? Pa, to je široka tema, mislim, šta znači danas biti fašista? Ja bih pre svega, pošto znam da je vaša emisija jako gledana, iskoristio ovu priliku da edukujem te koji me nazivaju fašistom, da postoje tri termina koji oni mešaju. Fašista, nacista i nacionalista. Ja sam nacionalista. Fašista je nešto što je, kako bi Dragoš Karlajić rekao, može biti kompliment, zavisi od koga dolazi. Ako dolazi od nekoga ko nema više argumenata da se raspravlja s vama, on će vama reći vi ste fašista i tu će završiti svoju debatu, kao u srednjem veku đavo. To je đavo i nema objašnjavanja. Tako da za mene fašista zavisi ko mi kaže, ne vređa me, može mi samo biti kompliment ukoliko dolazi sa ove leve strane reke. Evo ovako. Strah od razlike, neslaganje kao izdaja, opsesija zaverom, život kao permanentno ratovanje, kult heroizma, mačizam, kult tradicije, šest odlika fašizma koje je Umberto Eco naveo od onih 14. Ja bih rekao da od ovih šest, pa barem pet, može da se prepiše, odnosno pripiše nekom vašem svetonazoriju, da upotrebim kroatizam. Slažete se, ne slažete se? Ne mora baš taj kroatizam, a što se tiče Umberta Eka, ne znam što bi se po njemu vodili, zna se šta je fašizam. Za mene to nema veze sa fašizmom. Fašizam je jedna ideologija koju ja nešto nisam preterano blizak, ali nazivati mene fašistom je smešno. Ja u mom pokretu imam Rome, imam mnogo akcija gde smo pomagali Rome. Apsolutni totalni nonsens. Znači, na politički i medijski, novinarski spin koji, ako pogledate malo dublje i analizirate dublje, pa čak i moje izjave neke, one znaju biti desno, ali to je daleko od fašizma. Dobro. Niti negujemo uopšte tu vrstu ideologije. Nacionalna odbrana. Od koga? Pre svega i šta je to? Nacionalna odbrana je jedan projekat, ajde uslovno kažemo, politički ili sistemski, s kojim ćemo pokušati da se borimo protiv sadašnjeg sistema, ali i sistema. Dakle, ne kao što smo do sada radili blebetanjem u prazno, uslovno rečeno blebetanje, dakle, mi smo svojim delima se borili protiv sistema, imamo uspeha, međutim, kada to dođe do institucija, tu sve utihne. Nacionalna odbrana Leviatan je nešto što treba da ujedini određene patriotske grupe i nacionalno orijentisane grupe u Srbiji, i da zajedno pokušamo da isteramo te zakone koji su protiv svih naših, zapravo zakone koji su slabi i koji moraju biti mnogo oštri da bi zaštitili one koji glasa nemaju i oni koji ne mogu da se brane. Nacionalna odbrana Leviatan nikada neće da se bavi makropolitikom. Ona će se isključivo baviti mikroproblemima i bavit će se problemima običnog građanina, ili neko, kao što sam rekao, ko glasa nema i ko ne može da se izjasni ili da potraži pomoć. To je suština. Nama nije ideja vlast, nama nije ideja ulazak, ne znam, u vladu, niti bilo što drugo. Dovoljno nam je samo da nam se čuje naše mišljenje tamo gde treba, to je skupština. Jeste li građanski ili nacionalni pokret? Nacionalni. Čiji glas se onda ne čuje? Pa ne čuje se glas naroda. To ne delimo građanski nacionalni narod. Srbija je, dakle, srpski narod nema glas. Srpski narod je utihnuo. Srpski glas se slabo čuje. I to malo što se čuje, to je šaputanje. Mi hoćemo da dreknemo. I to što kažemo, kao što vidite, ne moramo mnogo ni da dreknemo i odjekne u medijima. Zato sam vjerojatno i ovde. Ja da vam nisam interesantan, ne bi me ni zvali. Naravno. Da sam šaputao, ne biste me čuli. Samo pitanje, šta govorite? Kad kažete da se srpski glas ne čuje, to znači da ovi koji govore u njegovo ime, ne govore u njegovo ime. Tako je. Kao, na primjer, ko? I vlast i opozicija? Apsolutno, i vlast i opozicija. Šta u njihovom
blebetanju, nije srpsko? Pa mnogo toga. O opoziciji ne bih trošio mnogo reči, mislim, to je toliko smešno da to zaista ne želim da trošim na njih. Znate kako, postoji, bili su oni, ona smešna skupina, 1 od 5 miliona. Da li možete da zamislite da na jednom takvom skupu govori Daško Milinović, urednik i voditelj jedne od najodvratnijih emisija koje postoje na srpskom medijskom nebu, gde se cela emisija svodi na pljuvanje Srbije i na jednu najgoru vrstu autošovinizma i ojkofobije koju možete da zamislite. Slike koje on izbacuje, postoje koje on izbacuje, pljuvanje po Srpskoj pravoslavnoj crkvi, po srpskoj tradiciji, po svemu srpskom, otadžbinskom i patriotskom. Da li mislite da je to opozicija koja treba Srbiji? Vi možda mislite, neko možda ne misli, mi ne mislimo i smatramo da opozicija u Srbiji treba biti nacionalna, treba braniti nacionalne interese i u tom smeru mi idemo. Ako pitaćete me i za vlast, pa ću se nadovezati, smatram da ovdašnja vlast Marakeškim sporazumom pokazala svoje mišljenje, recimo, o migrantima, pokazala je u ovoj COVID krizi svoj stav o vakcinama, koji je globalistički problem. I tu ne znam šta bih dodao, dakle, to su stvari s kojima se apsolutno ne slažem. I dodao bih još nešto, pošto mene stalno prozivaju to Vučić, imate veze s Vučićem, ono. Jedina dva ministarstva koje ja podržavam u vladavini Aleksandra Vučića ili u vladavini SNS-a ili nazovite to kako god hoćete, su Ministarstvo odbrane i MUP Republike Srbije. Baš me čudi. Eto, pa ne znam da li vas čudi, ali to je tako. A Ministarstvo sile? Pa ne znam sad da li je sile, ja ne vidim to kao silu, vidim to kao sprovođenje jedne pravde. Inače, policija je znatno preporodila se, modernizovala se i uvela jedan sistem rada koji je zaista, a evo i nas uhapsili, pa sada ne bude kao eto, i nas uhapsili, zaista njihov rad je podignut na jedan viši nivo, što se tiče vojske, naravno da vojska je osnova jedne države i mora biti stabilna. Do sada je bila, sad ćemo da vidimo kako će gospodin Stefanović se snaći na toj funkciji. I to je to, ali ne bih to vezivao za silu, zato što možda neka druga ministarstva sprovode mnogo veću silu nego policija i odbrana. Ovo je državna sila, to su ministarstva sile, država ima monopol nad silom. Pa dobro, ali ako tako gledate, i ministarstvo zdravlja sprovodi silu. Ali po zakonu, uz sadejstvo sa ministarstvom policije? Pa ne znam kako, mislim, ja sam sa doktorom Jovanom Stojković dosta pričao o tome i ne vidim da uopšte ministarstvo zdravlja ima bilo kakvu podršku MUP-a. Bar nevidljivu i ja nemam da objasnim, ja bih volio da mi kažete o čemu, kakva je to podrška koju oni imaju. Pa evo sad sam čitao izmene i dopune zakona o zaraznim bolestima. To se sad dešava. Da, to se upravo sad dešava na dan kada snimamo. Gledao sam te izmene i dopune zakona i piše tamo da će ministarstvo policije pružiti podršku ministarstvu zdravlja u sprovođenju mera, verovatno se misli na karantin, na kućnu izolaciju i tako dalje i tako dalje. Pa znate kako, to su obligatorne stvari. To nije stvar koju ministarstvo unutrašnjih poslova može da odlučuje. To je jednostavno stvar koja je proceduralna. Dakle, ali to opet nije nikakva sila. Sila je to što je nametnuto da sprovodi ministarstvo unutrašnjih poslova eventualno kao neku meru. Dakle, ajde da krenemo od početka, nemoj da idemo od kraja. Mi ovde treba krenemo od početka. Zašto se uopšte takva odluka donosi? Šta je suština takve odluke? Nema da gledamo zašto MUP to mora da sprovodi. Su ljudi koji rade za 56.000 dinara. A ja vam sad kažem, sve je u redu, ali to su ljudi koji rade za 50-60.000 dinara. Pošteno svoj posao, velika većina njih. Smem da kažem 90% njih. Pa šta se oni treba da rade? Nećemo da radimo. Znači, treba krenuti zašto je donesena i izglasana ta odluka, zašto je uopšte stavljeno na glasanje da 230, ne znam koliko poslanika, dolazi samo zbog jedne izmene u Skupštinu. Da li je to normalno? Ajde odatle da krenemo. A posle ćemo da pričamo mi o MUP-u. Istine radi i da rebalans budžeta i plus promena ovog zakona. Pa ja koliko sam vidio, postoji samo jedna tačka, to je izmena tačka Zakona o zaraznim bolestima. Dakle, to je ono što sam ja video, vi možda znate nešto više, ali opet to je jedna jedina tačka o kojoj se danas glasalo. Danas da, kažem, ove sednice ima... To samo po sebi nije normalno. Je rebalans budžeta, ali kad kažete radi za 50-60 hiljada, pa je neki oni...
Da. Kad smo već o fašizmu i oni rasni zakoni su dovedeni, pa ih je neko kao instrument sprovodio. Da. A ako neko ima morala i kaže, ako su takvi zakoni takvi kakvi ih vi objašnjavate, onda bi svaki časni policajac rekao, ja ne želim u ovom da učestvujem, skinu uniformu. A vi znate da je to nemoguće. To su, mislim, priče za... Mislim, okay. Možemo bi ja pričamo za publiku, ovdje sad svašta, ali to ali ako već... Dakle, ne opravdava ih to što imaju male plate ako se ne slažu sa takvim zakonom. Pa koje je očekivanje? Zakon? Da mu prekine sa radom zato što je Zlatibor Lončar rekao ili ne znam ko on je odredio da se svi moraju da se vakcinišu, mu se treba prekine sa radom. Da prekine sa radom sa silovanjem, sa ubistvima, sa klanjem, s onim zato što je Kon rekao ne znam šta. Oni taj posao obavljaju zato što moraju da ga obavljaju, zato što im je tako naređeno i to je to. Mislim da je paušalizovanje takve jedne... uopšte rada MUP-a za mene neprihvatljivo i evo, kažem vam svoje mišljenje i svoj stav o tome, dakle to nema veze sa MUP-om, nego ima veze sa ovima koji odakle to kreće. Mm-hmm. Ponovo i ponavljam i tu ćemo, ja mislim, nadam se završimo ovu glupost, dakle da je to što je danas urađeno kretenluk, idiotluk. Ja mislim se vi slažete potpuno sa tim. Dobro, hajmo prvo ono što ste 200 stvari rekli vezano za vlast. Jedan, to je njihov odnos prema migrantskoj krizi. Šta je problem? Pitate me šta je problem vlasti? Problem... Ne, šta je problem što se tiče migrantske krize? Sve. Šta je najakutniji problem? Najakutniji problem je što su to ljudi bez imena, prezimena, takozvani duhovi, koji su svi rođeni 1.1.1999. godine, da. Zato što nemaju, prosto vrše krivična dela, ne odgovaraju za krivična dela, sprovođeni su na takav način da tretiraju se kao neka manjina, a manjina u Srbiji mora da nauči na kohabitaciju sa većinom. A ne da većina se prilagođava manjini. Ovdje je to nekako postalo praksa. Da mi se treba da razmišljamo šta manjina, pa šta mene brigaš šta si manjina. Znači, manjina treba, mora se poštovati, ili kako bi vi poštivati, jel tako? Ali sa druge strane... Drugi mi Hrvati rekli, ja. Pa ne, nego vi ste kroatizam prvi upotrebili, pa ja ovo sad da vam... neću da vam oponiram. Možemo da nastavimo u tom... Da pače. Tako je, tako je. Da kako. Dakle, prosto, oni se gledaju kao neka manjina koja je zaštićena. Ja ne smijem da izgovorim Rom. Ja ne smijem da izgovorim Ciganin. Ja ne smijem da izgovorim Migrant. Ja moram da ih zovem Beli medvedi. Ja svaki put kada izgovorim tako neku reč, ja sam blokiran na društvenim mrežama, pritom u javnom diskursu... Što se mene tiče, ja sam liberal, nisam neoliberal. Znam ja šta ste vi, ja sam se liberal, vama ja kao i vi o meni. O političkoj korektnosti mislim loše, da. Tako da možete da govorite i Ciganin i Rom, evo ja mogu da kažem, tako da jer znamo na šta se to referiše, da. Tako da slobodno, bez ustručavanja. I reći ću vam samo još jednu stvar, dakle, zašto oni sad govore kao ja, vi ne volite Cigane, Rom, to nije istina. Izjava koju sam ja dao i kod koje stojim jeste da Romi u odnosu na ono koliko ih je imaju najveći broj izvršenih krivičnih dela. To ne znači da su svi Romi loši. I to ne znači da njih treba ne znam šta uraditi. Ja sam samo izveo jedan statistički podatak koji je takav. Hajmo na migrante. Nevjerovatno li složit ću se s vama zato što radim tamo gde radim i zaista... Nevjerovatno je, ne znam šta mi se dešava. Ne, zaista je problem to što oni nemaju ispravna dokumenta i zaista istina je da su svi rođeni 1.1.99. ili 2000. godine i svi se zovu ili Muhamed ili neki Al Akbar ili nešto tako. I zaista ni policija ne zna šta da radi sa njima jer ne podležu zakonima Srbije i ne mogu se sankcionisati i tako dalje. To jeste problem. Šta je rješenje problema? Pa pitate mene jednog malog čovjeka iz naroda šta je rješenje problema. Mi znamo rješenje problema, mislim, s naše tačke gledišta rješenje problema je upravo ono što mi radimo, to su patrole. Dakle, u ovom momentu ono što je najviše što možemo da uradimo, to su patrole gde zaista mirno, bez ikakvog nasilja, posle 23 časa kada ih zateknemo na ulicama, najkulturnije zamolimo samo da se vrate u svoje prihvatne centre. Ništa drugo. Oni kažu nećemo. Dakle, nije se to nikad desilo. Ako kažu? Pa ne, da, ako, ja ću vam reći šta će bude. Znači, kažite mi. Pa ne mogu da vam kažem, nikad se nije desilo. Zamolit ćemo ih malo glasnije. Zamolit ćemo ih drugi put. Ne. Pa ne možemo da pričamo, mislim, na taj način. Prosto nikad se nije desilo. Oni nisu pružali nikad otpor, niti su oni bezobrazni, niti bilo šta drugo. Nas ne ide 5, nego nas ide 30. I svako bi tako nešto rekao, bio bi glup. Oni se upute nazad u svoje centre, mi smo tu završili. Znači pretnja nasiljem? Ne, nema nasilja niko, zaista. Kažem, možete... pretnja nasiljem?
Potencijalna pretnja nasilja. Ne, idete zaista. U grupi, znači... Pa moramo da idemo u grupi izgleda... kad su oni naoružani svi do zuba noževima. Kako mislite da idemo? Kako mislite da idemo? Hoćete vi i ja da idemo da pričamo s njima? Oni su naoružani i opasni i napadaju slabije. Kako mislite da idemo? Da ide nas? Moje rešenje problema bi bilo da ih neka specijalna policijska jedinica razoruži. Tako je, ali toga nema. Dakle, vi sami kažete da želite da menjate Srbiju kroz institucije. Tako je. Vi trebate da iskoristite pomenutu instituciju. Ovo je tranzicioni period. Od čega prema čemu? Od problema do rešenja problema. Apsolutno se slažem s vama. To je posao za specijalni odsek policije. Međutim, pošto on de facto ne postoji, to je jasno kao dan. Oni se trude, rade, stvarno, žandarmerija i policija, gde god, oni, ali ne mogu da postignu. Pohvalili ste rad ministarstva. Naravno, ne mogu da postignu sve. Znači, ovo su zaista ne građanske patrole, dakle, mirne, normalne, možete pogledati snimke kako izgledaju. Ja nemam dlake na jeziku, ja bih vam i rekao da, znači, prosto, to je zaista tako. Nama nije cilj nikog da maltretiramo fizički, jer onda bi postali ono protiv čega se borimo. A ja to ne želim da pravim od svoje organizacije. Dakle, zaista najkulturnije i najmirnije. Evo, pitali ste me šta bi bilo. Ukoliko ne žele da se pomere, istog trenutka bi pozvali 192, pa bi ih oni pomerili. Znači, vrlo prosto. To ste mogli odmah da odgovorite. Pa nisam vam odmah odgovorio, smo sad imali slučaj baš preključe jednog ozbiljnog napada u Knez Mihajlovoj, gde su tri migranta ošamarili momka na naše oči, nisu videli do duše da mi dolazimo i seksualno uznemiravali jednu devojku. Mi smo se samo umešali, dakle, ne fizički, nego smo samo stali između. Oni su nam pobegli. Mi imamo pravo na građansko hapšenje. Apsolutno. Međutim, šta se dešava? Mi moramo da zadržimo i oštećenu stranu. Bez oštećene strane mi nemamo predmet. Devojke su pobegle, mi ne možemo njih da držimo za rukave, stanite. Pozvali smo policiju, policija je došla, obavili su stvarno to korektno sve što je bilo do njih i to je to. Tako da, apsolutno se slažem s vama da policija treba to raditi, ali jednostavno, kad ne mogu da postignu, eto, tu smo mi u nekoj šednji, pa ćemo malo da pomognemo i njima i narodu, i vama i vašu. U Beogradu su samo migranti problem posle 23 sata? Zašto su oni samo problem? Ne, evo, odmah ću vam reći, to nikad nismo rekli. Mi smo nalazili i narkomane, nalazili smo i razne druge prestupnike koje takođe poterujemo sa određenih lokacija. Opet kažem, nikakva sila, imate snimke, nego jednostavno kada nađete leglo narkomana, obavestite MUP. Prvo ih udaljite odatle, onda obavestite MUP, koja su lica u pitanju i to je to. Dakle, zaista ne postoji ono što nam imputiraju konstantno, a to je nasilje. Mi se ne bavimo nasiljem, naravno se branimo kada nas neko napadne, ne do Boga. Ali da mi prvi iniciramo nasilje, i to zaista, evo, kad se završim, mislim, mogu vam pokazati RAW, dakle, sirove snimke, da vidite da tu ne postoji čak ni gram agresije. Ja engleski govorim kao srpski. I sa njima se zaista sporazumijem na jedan izuzetno kulturan način. Odakle si, ok, super, ja znaš da 23 časa nije baš ovo, onda molim te najkulturnije, vrati se u svoj prihvatni kamp, nema potrebe da budeš na ulici u ovo vreme. I tu se završava cela priča. Ako je to neki prestup, jer ako je to fašizam, ne, onda sam ja lud. Ne. Kažem, liberal sam. Liberal ne podrazumeva slobodu bez ograničenja. Vaš rad, ja mogu kažem, meni ide u prilog. Jer to pokazuje da institucije ne rade svoj posao. Da je ovo društvo slabo i da nije rešilo migrantsko pitanje na način na koji je trebalo bude rešeno. To je stvar komunalne policije. Dakle, ljudi, vi ste došli u našu zemlju. Ne može to komunalna policija da reši. Bilo koja. Komunalna policija primeti problem, pozove interventu, interventna odreaguje svoj posao. To je lanac komandovanja. To da. Dakle, ovde ne radi ni komunalna policija, zna se šta radi komunalna policija, ovde ne radi ni interventna policija, zna se šta radi interventna policija, a problem gori. Zašto problem gori? Zašto ne postoji politička volja da se ovaj problem reši? Jer se slažemo u tome? Pa slažemo se da ne postoji politička volja, to je jasno, ali opet ne dozvoljavam da se kaže da interventa ne radi svoj posao. Svaki put kad smo izvali, ljudi su odreagovali instantno ili kada su videli na licu mesta delo. Dakle, to nije istina prosto. Mi sad govorimo o dve različite stvari. Govorimo o operativnom delu delovanja MUP-a i govorimo o celom državnom aparatu, sistemu koji je prihvatio migrante kao takve. Dakle, da to razdvojimo da ljudi znaju. Dakle, ono što je meni čudno, da je to sve tako kao što vi kažete, pa onda ni MUP ne bi radio svoj deo posla, ali tako?
Imali bi neku blokadu i granicu. Mi nikada nismo imali slučaj da se nisu odazvali ili da nisu odreagovali. Ako je to tako kao što vi kažete, pa zašto su onda, zašto reaguju? Oni mogu da ulade, da se ne pojave. Da dođu, ja da ne odrade deo posla. Ne žele da rade svoj posao, nego kažem da posao ostaje neodrađen. U većini, Ali to nije do MUP-a, to već do tužilaštva. Sad zato kažem, ne postoji politička volja. Pa ne postoji. Pa da. Ja pitam zašto. Pa po meni, zato što očigledno postoji neki viši interes da migranti budu ovde. A to su? Ne mogu da ulazim u to, zaista nemam predstavu, ali definitivno da postoji. Ali opet kažem, evo, svi tvrde da je tužilaštvo nezavisno od... to ste i vi čuli, verovatno. Pa, da. I da je sudstvo nezavisno. Zašto tužilaštvo ne reaguje na to? Zašto tužilaštvo ne reaguje na prijave protiv migranta? Na kraju krajeva, kako će da reaguje kada mi ne znamo koja su to lice? Kada su svi rođeni istog datuma, kada se svi isto zove, kako ćete da identifikujete to lice? Kako ćete ga vodite? Kako ćete da ga procesuirate? Kako ćete da ga pravno procesuirate? On je ipak divlji zapad, postoje neki zakoni. Da. Šta krši migrant kad ga nađete? Koji zakon krši kad ga nađete posle 23 sata? Pa oni su imali neke odredbe da ne mogu da se kreću više od njih od troje po grupi, da moraju biti u svojim kampovima u tom tranzicionom delu posle 21 i 23 časa, ne mogu da se setim. Ali u svakom slučaju, oni čim izađu napolje, naprave sto gluposti. Od dobacivanja devojkama, do krađe, do napada, mislim, otvorite novine, pročitajte, naravno ja da vam pričam. Dakle, svaki dan su napadi sve veći, odnosno ima ih sve više i sve su agresivniji. Imate li neke istraživanja koje pokazuju da je kriminalitet među migrantima veći nego u opštoj populaciji? Ja sam video i maloletna lica pijana koje dobacuju i koje napadaju žene, takođe među delikventima, starijim maloletnicima i tako dalje. Dakle, u gradu se svašta dešava. Zašto ste markirali baš samo migrante? Pa ja vam ponovo ponavljam da nismo markirali samo migrante. Sad sam i naveo primjer da se isto odnosi na narkomane, isto na tu bahatu omladinu koja... To je, znate kako, mi kad se uveče prošetamo i vidimo bilo koga da uzme flašu i da je baci van kante, mi ćemo da ga zavoljamo. Možete, molim vas, da pokupite, da vratite to u kantu. To je naše pravo. Ja imam pravo to da uradim, ne znam da li me shvatite. Ovo to je građanska dužnost. Ja imam svoje pravo i građansku dužnost. Dakle, to se ne odnosi samo na migrante, nego je vama tema migranata najinteresantnija zato što su malo crni. Inače, ništa drugo tu... Ja mislim da su vama tema zato što su malo crni i zato što su muslimani. Ne, apsolutno ne. Evo sad ću da vam objasnim zašto. Imam mnogo prijatelja muslimana, naročito u Novom Pazaru. Ja sam nacionalista, ne šovinista. Ja poštujem... I ovo nije nikakva floskula ni glupost, bit ću sad najiskrenije moguće, mnogi nacionalisti me osuđuju zbog toga, evo sad ćete, a vi donesete sud, da li sam u pravu, nisam, zanima me vaše mišljenje kao liberala. Ja kao nacionalista i neko koji izuzetno voli i poštuje Srbiju, najviše na svetu zapravo, nikada ne bi sebi dozvolio da odem na trg Bana Jelačića i da podignem tri prste. A u Knin? Ne. Sad pitate me za Knin, odmah ste mi podmetili pitanja, niste me pustili da završim. Samo da završim, pa ćemo se vratimo i na Knin. Nikada ne bih otišao u Prištinu i podigao tri prsta pred bilo kakvim njihovim spomenikom. Nikada ne bih otišao u Sarajevo i podigao tri prsta. Nikada ne bih provocirao na problem i na nevolju. Zamerali su mi zašto govorim da Hrvati imaju pravo na svog Thompsona. Apsolutno. Ja ne mogu da mrzim Hrvata koji sluša Thompsonove pesme i koji govori sve najgore o Srbima. Ja ne mogu da mrzim Hrvata koji brani svoje generale. Ja ne mogu da mrzim Hrvata koji uzdiže svoje generale i koji zastupa njihove stavove. Makar ti generali bili zločinci. Ja sad samo me pustim da završim. Znači, ja ne mogu da ga mrzim zato. Ali znate koga mogu da mrzim? Mogu da mrzim Srbina koji mrzi Srbiju. To je najgori neprijatelj koji postoji na planeti. Kad neko vaš sa rodne grude mrzi svoju zemlju. Gospodin Ćiraković je iznašao
termin koji se zove autošovinizam, a i on je sam bio autošovinista 90. godina. Da, on je povratnik. I onda se ovaj... Pavle i Savle, on se preobratio u... Resurektovao se, da. Ja to kažem, resurektovao se. U samo se u šovinista. I došao je ovamo, tako je došao, prešao je na pravu stranu, sa tamne strane. Ali je taj termin fantastičan zato što on objašnjava sve živo. Dakle, i meni onda razni nacionalisti zameraju kako možeš ti da kažeš ja poštujem svakog i Hrvata, i Bošnjaka, i Šiptara, zato što oni brane svoje. Potpuno se slažem. Ali... Sličan se sličnom raduje. Da ste rođeni u Hrvatskoj, bili biste ko Thompson. Da ste rođeni u Sarajevu, bili biste ko Ćela. Da ste rođeni u Prištini, bili biste ko Kurti. Ne bi bio. Zato što ja nisam ni Ćela, ni Kurti, ni ovaj što ste naveli u Hrvatskoj. Ja opet vam kažem, oni ne poštuju Srbe. To je razlika. Ja njih poštujem. Šiptari dolaze ovde i stavljaju na njihove mrtve kokoške rukama, signaliziraju po celom gradu. Ja to kod njih ne bi radio. Zato što ja volim svoju zemlju, a poštujem tuđu. A oni vole svoju zemlju, a ne poštuju tuđu. To je razlika. Da li se slažete s onim što sam rekao? Evo, da ostavimo to za sledeće dve emisije. Može? Može. Reklame, pa nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Evo nas ponovo u studiju. Nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Vaš je moj gost, Pavle Bihali. Ne idete, dakle da nastavimo onu temu, ne idete da dižete tri prsta u Zagreb. Ne bih to nikad radio, nisam rekao da ne idem, nego nikad mi to ne bi palo na pamet. Zavisi. Ja imam jednu teoriju o Republici Srpskoj, pre svega. Možda će zvučati senzacionalistički, možda neće, ali ja smatram da je Republika Srpska deo Srbije. Iako, samo ona? Iako, da, u ovom trenutku samo ona. Ne bih išao dalje sad u analizu. Neću vam dati to zadovoljstvo, ali smatram da Republika Srpska jeste deo Srbije i mislim da u budućnosti treba da bude deo Srbije. To nije priča o velikoj Srbiji i o glupostima, nego jednostavno istorijski, geopolitički. Mislim da bi vi morali da se složite da je to... A znate da se slažem, tako da... Onda eto, vi ste onda više na našoj strani nego na toj levoj. Ali sam spomenuo Knin, pa sam mislio da ste terminološki pogrešili. Ne, nisam, ne bi. Govorite o krajini, pa zbog toga. Ne bi to radio iz prostog razloga što ne želim da provociram i ne želim takve stvari. Da radim bez obzira na svoje lično ubeđenje, to su provokacije. Ja ne želim da provociram, ja želim samo da govorim, dakle, ono što mislim u svojoj zemlji, svojoj teritoriji, dakle, ono što je priznato i što je tako kako jeste, dakle, nemam nameru nikog da provociram, niti da pljujem po bilo kom. Ja ću objasniti zašto ja mislim da Republika Srpska može postati deo Srbije, znači, zato što sam liberal i zato što je meni pravo nacionalnog opredeljenja isto jedno od ljudskih prava. I ako niste mogli da zadržite, na primjer, Slovence u Jugoslaviji, ne možete zadržati Srbe u Bosni. Tako. Ali bih ja napravio gej paradu u Banja Luci, jer takođe podržavam u Banja Luci, srpskoj Banja Luci, jer takođe podržavam tu seksualnu manjinu da i ona iskaže svoja prava. Što se nećemo složiti, ili tako? Zašto da ne? Evo, ja imam i tu, ako hoćete tu temu da sad načnemo, možemo... Ali me interesuje ovo, zašto ne biste podigli tri prsta u Prištini? Pa zašto bi podigao? Zašto kada to... Priština nije srpski grad. Nema veze što nije srpski grad, Albanci ne vole Srbe. Znači, da se lažemo. Zašto bi ja išao u Albaniju i dizao tamo tri prsta? Koji je razlog? Osim provokacije. Šta da pokažem kao da će to biti velika? To su ta sitna provociranja od kojih nastaju ratovi. To su te gluposti. To je ono što je onaj idiot iz Borče što je uradio. To se ne radi. Dakle, to se ne radi. To su stvari koje se ne radi. Ili ako se radi, onda prođeš tako kako si prošao. Nemoj da ja učiš. A ako se Mađaru, na primjer, u Senti, ne sviđa da neko diže tri prsta. Dobro, neki ide u Mađarsku. Jel opet ne biste, pa neka Albanac ide u Albaniju, ako mu se ne sviđa da u Prištini dižem tri prsta? Ne razumemo se. Šta znači Mađar u Srbiji da se pita šta, ne razumemo. Jel Mađar u Senti isto ono što je Albanac u Prištini? Pa nije, kako može biti isto. Zašto? Pa kajde objasniti mi kako može biti. Građanin Srbije je jedan i drugi, ne? Pa ali građanin Srbije možda bude neko iz Nikaragve. To ne znači da on što je građanin Srbije mu daje za pravo da promoviše ovde. Ne znam šta. Vi sad ne znam, hoćete da mi kažete šta Mađar u Srbiji može da uradi da mene uvredi?
Osim što imaju 780 tabli na mađarskom u sred Srbije. Pa je, nema veze. Ali je to normalno? Je to normalno? Po meni jeste. A vama je normalno? Po meni nije normalno. Po meni, dakle, nije. U Srbiji si, imaš da naučiš ćirilicu i eto, imate i latinicu. I imate tablu na ćirilici i latinici. A i sad napišemo sad na mađarskom, na engleskom, na turskom, gdje god ima manjina da pišemo, na romskom, ja ne znam, to je stvarno stvar koja me onako ne volim da vidim. Mm-hmm. Dakle, ovo je Srbija. Ajde da se bavimo Srbijom. Sad odlazimo u tu priču o separatizmu i o tome da Vojvodina želi da bude svoja ili ne do Bog da se pripoji tamo gore negdje. Pa ne vidim da ste već Kosovo prežalili, pa zbog ja toga. Ja prežalio Kosovo. To jako teško. Pa ne biste dizali tri prsta u Prištini. Ja, pa to nema veze uopšte sa Kosovo. Priština Srbija ili nije? Kosovo... Isto jednako ko Senta. Kosovo je za mene jedna tema koju možemo posle da otvorimo. Ja samo ne želim da provociram u ovom trenutku kada je stvar zapaljiva. Mi smo uradili mnogo stvari na Kosovu koje su mnogo gore od ta tri prsta, ali ih ne objavljujemo javno jer ne želimo da provociramo. Mm-hmm. Dakle, ako me razumete šta hoću da vam kažem. Znači, dakle, princip je provokacija. Tako je, ne želim da provociram. Mm-hmm. Dobro. Jasno vam je moje mišljenje, nema potrebe da... Dobro. Znači, ne želim da provociram. Table sa mađarskim... I ne dozvoljavate da budete provocirani. Apsolutno. I mislim legitimno. Da se tu slažemo legitimno. Potpuno i ne vidim tu ništa što je fašistički. Naročito što taj termin fašizam nema veze s ovim. Ne, verujte mi da imam isti odnos prema tom terminu kao i prema terminu autošovinista. Kad mi neko kaže, osjećam se kao kad vama kažu da ste fašisti. To neko mi rekao da ste autošovinisti. Mnogi, ali nema veze. Ajde, ako želite Kosovo ćemo ostaviti... Da nekom drugom prilikom o tome debatujemo. A kad kažete da su ugrožena prava Srba u Srbiji, na šta konkretno mislite? Pa, mislim u odnosu na manjine. Mm-hmm. Kako? Pa, tako što manjine imaju mnogo veća prava nego Srbi, nego većina. Mm. A to je nedopustivo. To je za sistem nedopustivo, to je za državu nedopustivo, to je, znate, mi uhvatimo od 565 slučajeva ekstremnih zlostavljanja, imamo otprilike oko 5%, 6% su Romi. Oduzimanje pasa, oduzimanje konja, oduzimanje životinja od njih, ja sam automatski fašist. Zašto? Pa šta sam za ovih ostalih 550, kako me onda tu zove? Tu sam heroj, a ovdje sam fašista. Zašto? Zato što su pocrnili na suncu. Zašto? A šta vi mislite zašto? Evo pitanje, sad ću da vam objasnim. Evo, pitanje opet može biti retoričko, možete mi odvoriti, pošto je pitanje debata. Ja više volim ovakvu vrstu intervjua nego da ja blebećem. Zašto je dozvoljeno da Romi voze zaprežna kola u centru grada, ili da upregnu konje koji su išibani i da se voze kroz ceo Novi Beograd i centar. Da li to po vama normalno? Kao liberal? Po to zakonu, dakle ja sam liberal takav da zakon mora da važi za sve. E pa za njih ne važi. Šta ćemo sad? Jer se, da li se ne primenjuje ili u zakonu piše Romima je dozvoljeno da... Ne primenjuje se. Opet slaba država, slabe institucije. Slaba država od 2000. Godine. A što, mislite da je bila jaka pre 2000? Ne, pa bila je prilično jaka. Ali od 2000, ajde da uzmemo od 2000. Godine kada da kažemo... A šta mislite, zašto uzimamo od 2000. Godine? Pa presek se desio. Pa zato što smo tad već počeli da pravimo da. Neku vrstu države da liči na nešto. Da, pre nije ličila država. Da ne ulazimo sad u tu debatu, da. Nebitna je, gospodin predsjednik Milošević je preminuo, pokojnicima sve najlepše. S moje istorija, strane. Istorija će svoje, suditi. Pričat ćemo o tome. Istorija će suditi, naravno. Ali ajde da uzmemo kao presek 5. oktobar 2000. godine. Da. Isto je bilo 5. oktobra 2000. godine, isto je bilo 5. oktobra 2007. godine, 5. oktobra 2012. godine i 5. oktobra 2020. godine. Vi smatrate da pozitivna diskriminacija je prešla u diskriminaciju većine? Tako je. Kako to ispraviti? Po vama?
Pa prvo, osvešćivanjem ljudi i bez etiketiranja grupacija kao što je, recimo, Leviatan. Koje ukazuju na problem. Koje ukazuju na problem i koje se automatski ili po automatizmu nazivaju fašistički. Moj prezir nije prema boji kože, niti prema nacionalnosti, nego prema delima. Kao što sam vam rekao. Dakle, ne mrzim, nego prezirem. Vi ste rekli da je to jedan stepen iznad mržnje. Evo, ja ću da prihvatim to da je to tako. Ali ja ne mrzim boju kože, ja mrzim samo dela. Dakle, ili prezirem samo dela koja su nedopustiva. Imam jedan primjer koji je onako zgražavajući. Jedan sudija koji je vama sigurno poznat jako, gospodin Majić. Bio mi je gost. Pa jeste ga pitali zašto je oslobodio? Pitao ga, naravno. Da, gledao se. I on je rekao da je to uradio, naravno, po slobodnom sudijskom uverenju, to je stara priča, i zbog običajnog prava. Meni je lično odgovorio da nisam dovoljno dobro pročitao. Ja sam prilično dobro to pročitao i to se jeste na kraju svodi na običajno pravo. Šta to znači? Dakle, silovatelj deteta od 13 godina je oslobođen, dakle, svake optužbe silovanja, zato što su Romi u pitanju, jer je to običajno pravo. Moje pitanje sudiju Majiću, na koje nisam dobio odgovor, bio sam sinovan, je da li to znači da krvna osveta u Crnoj Gori ili u Srbiji, ili gde god hoćete, spada pod običajno pravo. To jeste običajno pravo. I da li krvna osveta, onda sve te ubice treba da oslobodimo, da bi gospodin Majić bio zadovoljan? Konkretan slučaj je bila, znači, devojčica od 13 godina. Od 13 godina, tako je. Je bila silovana od strane... lica koji ima 26 godina. 26 godina. Tako je. Da li je normalno da on oslobodi to lice? Nije. Zašto ga oslobodio? Zato što je Rom. Hajde da vidimo da neki Caucasian, što bi rekli Amerikanci, ili neki belac, siluje dete od 13 godina, šta bi se desilo? Ne bi ga pustili. I ne treba da ga puste. Treba puštiti 40 godina na robije. Ali zašto se oni puštaju? Zašto se oni puštaju da budu vodeća grupacija što se tiče incesta, što se tiče krađe, što se tiče prosjačenja, što se tiče kriminala, što se tiče svega što ne valja? Ajde sada i da uzmemo, ima mnogo divnih Roma, ima mnogo divnih uspešnih ljudi, ima da neko ne misli da ja mrzim sve Rome. Ja govorim upravo o ovoj grupaciji, zašto? Ali markirate populaciju na njihovim negativnim osobinama. Evo sad upravo... I neće vam pojedinci pozitivni ulepšati tu sliku. Evo sad ću upravo da vam objasnim zašto ne želim to da uradim, nego da vam objasnim. Zašto se ne kažnjavaju? To je pitanje koje mi postavljamo. Zašto nije jednaka kazna za Roma i jednaka kazna za Srbina, ili ti čoveka koji nije Rom? Trebalo bi da bude. Ali nije. I mi ukazujemo na taj problem. Da li sam ja po vama fašista? Ako markirate samo Rome, tu ima primese fašizma. Ako ste markirali samo migrante koji se šetaju posle 23 sata, a niste markirali, na primjer, u vreme policijskog časa ljude koji su se šetali isto, koji su palili baklje, koje su i tako dalje i tako dalje. Kako ne? Ili niste obilazili splavove pa videli tamo da se deli i droga i piće maloletnicima i tako dalje. I snimili gazde, na primjer. Pa dobro, ne možemo baš sve da radimo sada. A mislim da je to mnogo veći problem i da je mnogo veći tu kriminalitet nego što se migranti šetaju posle 23 sata. Pa da ste otišli kod gazde nekog splava i rekli mu i ljubazno ga zamolili, možda samo jednom, e, nemoj to više da radiš, nemoj, kaže obezbeđenju da ne pusti nijednog maloletnika na splav, onda bismo rekli da ste vi jedan sveobuhvatni pokret. A ovako kada... znači, pokret koji sveobuhvatno sagledava problematiku. Pa nema nas 7 miliona da idemo kontrolišemo splavove i kafiće i birtije. Pa, ajde se ozbiljimo. Znači, pa, mi radimo na jednom... A ne, nemojte, dajte da pričamo normalno. Znači, mi radimo na jednom problemu koji je akutan. Dakle, to o čemu vi pričate je stvar koja nikada neće se promeniti. Postoji 700 Leviatana i 700 policija i Trumpova. Ne odustajem, nego samo ja ukazujem, ja se slažem sa vama. Nedopustivo je da deca od 16 godina ulaze u diskoteke. Evo, javno vam kažem pred vama, to je nedopustivo. Ali to je nešto što ne može Leviatan da reši. To je nešto što ja mogu sada u javnom diskursu ili u razgovoru sa vama da osudim. I da kažem, to je sramota. Nisam video da ste nekog 16-godišnjaka koji se nadrogirao ili napio. Opet niste upravo.
Šta? Opet niste u pravu. Opet niste u pravu. Da ga nismo edukovali. Opet niste u pravu. Ne, nego da ga niste odveli tamo kod tog gazde i rekli, izvinite, ovaj je maloletnik, u vašem lokalu je nedozvoljeno kupio piće, vi ste krivi, Aha. a on je saučesnik u vašoj krivici. Interesantno. Zašto gej barovi rade posle 23 časa? Jel rade i straight barovi? Ne. Onda treba zatvoriti gej barovi. Pa što se ne zatvaraju? Zato što kažem sveobuhvatnije problem. Zašto rade straight? Zašto sad izdajete gej barove? Zašto ste rekli, zašto barovi? Zato što su manjina. Ja ovdje govorim o manjini i vi već to govorite o nekoj, opet govorite o većini. Govorite o problemu koji traje 20 godina i koji ne... Zato što su posljedice tog. Posljedice toga što straight barovi rade posle 23 su mnogo ne veće... Ne rade. Nego što rade... Ne rade. Evo sada, tokom epidemioloških mera su postavili pitanje ministarki Kisić. Ona je rekla... Ministarki Kisić. Da. Ja vas molim da se ozbiljimo. Pa šta ministarka Kisić može da objasni, gospođe? Evo, ona se sama složila da ne može, da su institucije slabe da to završi. Ona, to ne znam s čim se slaže i ne slaže, ja vama samo kažem da u delu gde mi radimo, noćni barovi, klubovi, ne rade posle 23 časa, gej barovi rade. I mogu sad, neću da sad imenujem gej bar koji radi konkretno, koji smo obišli, naravno, s polja, ne iznutra, pošto to ne bi sebi dozvolili, ali koji radi posle 20 časa i to do 3, 4, 5 ujutru. Opet pričamo o manjini. Znači, vi mene već to vraćate na neke priče o splavovima, o nekim širokim temama. Ja govorim o problemu manjine i većine. Zašto je manjina zaštićena u svim mogućim slučajevima? Evo, ja vas pitam, znači, najnormalnije i najkonkretnije pitanje. Da li možete mi odgovoriti na to? Ja kažem da se ja pitam, ja bih ga zatvorio. Ali se ne pitate, kao ni ja. Je li tako? Tako je. Ali me pitate zašto 16-godišnjak ga ne vodimo kod gazde 685 lokala. Pa neka ne, vodi... možete samo jedan, najpopularniji, pa bi on poslao poruku svim ostalima. Pa evo, zato prvo vam kažem zašto se takve stvari ne dešavaju. Dakle, ono što mi imamo uvid i delokrug, dakle, gde mi delujemo, ni jedan bar ne radi posle 23 časa. No, ja vam govorim o prodaji alkohola maloletnim licima. A znate da to deca rade i... Ne, ja znam da zakupljuju splave, protiv čega smo takođe se aktivno borimo. Dakle, naša parola koja je stara, nismo je mi izmislili, jeste sport, zdravlje, pravoslavlje, ili nacionalizam, zdravlje, pravoslavlje, sport ima tu više tih, ali apsolutno smo protiv toga da deca maloletna, pa čak i punoletni klinci, kažem 19, 18, 19, 20 godina, koriste bilo kakve vrste opijata, bilo kakve vrste narkotika, bilo čega druga. I još što smo protiv toga, to vam kažem sad ovde i može kaže kogu god šta hoće, to je naša filozofija. Zdrava nacionalna omladina ne može da se drogira, ne može da loče, ne može da povraća po parkovima, ne može da povraća po klubovima i tako dalje i tako dalje. To sad što postoje, verovatno ste vi u pravu da postoje klubovi koji omogućavaju to. Evo, ja vam sad kažem, imate moj broj telefona, slobodno mi javite kada budete čuli, evo, mi ćemo otići u taj klub i uradit ćemo upravo to što ste rekli. Ja bih prvo pozvao institucije. Eto, koje? Pa, ne znam, komunalnu policiju... Sa biber spremom, da ode da šta radi tamo. Zatvori taj klub. Pa, koliko su pekara zatvorili što ne izdaje fiskalni račun, pa možda jedan splav da zatvore zato što su prodali pivo maloletnom licu. Ja se ne bavim pekarama. Ja se bavim ovim čime sam vam rekao. Bavim se moja borba, naša borba. Znači, meni sad pitate neka pitanja kojima se mi ne bavimo. Koje bi ja sad vas pitao što, ne znam, fudbalski klub Radnički nema centarfora. Znači, ja pričam o temama kojima se mi bavimo. Dakle, mi se bavimo time da želimo da izjednačimo, da jednaka prava budu za manjinu i većinu, ali bez toga da umanjujemo prava manjine, niti da njima bilo šta osporavamo, nego da ih integrišemo. Da ih integrišemo u društvo, da bi se integrisali u društvo, da bi bili deo društva, da bi bili deo zajednice. Oni moraju da nauče da budu deo većine. Ne mogu da se ponašaju bahato, ne mogu da se ponašaju prosto, ne mogu da rade milion i jednu drugu stvar ako žele biti deo većine. Mi smo široke ruke i široko prihvatamo sve. Ništa nije problem, ali mora da nauče da se ponašaju. A oni ne znaju da se ponašaju, zato što im država dozvoljava da se ponašaju tako kako se ponašaju. I ponovo vam kažem, sedite na išibanog konja koji je išiban ceo u krvi, sedite na njega, zategnite
neki polunamontirani traktor i provozajte se malo kroz Beograd da vidite da će vas uhapse. Uhapsit će vas za 15 minuta. Zašto ne hapse Rome koji to rade? To je suština pitanja. I sada ne širimo sad da li nas plavu ovo ili nas plavu ono. Ja, ovo je naša borba. Hajde, borite se ovaj, protiv migrantske krize, da se vratimo na to. Ovaj, i oni su jedna vrsta, ajde, postali su neka vrsta manjine. Nažalost, mislim i na njihovu žalost. A, na njihovu žalost? Pa žele ljudi da odu. Pa čekajte, jer ja vas smatram za ozbiljnog čoveka. Da. Da li vi zaista mislite da iko od tih migranata zaista prebega od negde? Jer vi zaista mislite da ti migranti žele da ostanu u ovakvoj Srbiji? Ne. A to kažem, ne. Nažalost su ostali ovde. Ali, ja smatram da su to teroristi. Svi? Ja smatram 90%. Na osnovu kog istraživanja? Pa na osnovu našeg istraživanja, eto. Koje su vaše reference istraživačka, da odradite pa to? Pa evo isto koje su i vaše da kažete da nije tako. Na osnovu kog istraživanja vi tvrdite da nije tako? Ja uvek sumnjam. Nauka počiva na sumnji. Evo ja sumnjam. Dakle, ja sumnjam dok mi se ne dokaže. Kad mi se kaže neko istraživanje, ja kažem koje su reference i koja je metodologija. Da. Ne želim da poverujemo to. Zato vas pitam. Vi kažete iz razgovora sa njima. A znate da je razgovor najnesigurniji način utvrđivanja istine? Nama je dovoljno da vidimo kako se čovjek ponaša, kako priča, kakve ožiljke ima na sebi, kakav mu je... I odmah je terorista. Za nas je terorista prosto jer zna se šta on radi. Šta su ovi u Beču? Pa vi biste i za njih rekli da su to divni ljudi. To je ono čemu vam ja govorim. U Beču nisu bili pobili migranti. Pobili su kao stoku narod tamo. Šta nisu bili? Migranti. Nego šta su bili? Pa je bio onaj Albanac. A ko je vodio celu akciju iza, to ne znate. Nego znate da je Albanac. Sad je Albanac. Pa je Albanac ili nije? Do juče je bio da je imao srpski kalašnjikov, da smo i u to umešani. Jel migrant ili to nije? Je sve, ma to je sve migrantska priča. Ovo što imate ovde su spavači. Mm-hmm. A vidjet ćete, ne do Bog, da se sretnemo sljedeći put, vi i ja negde, pa ćete vidjeti šta će se desiti u Beogradu. To je pitanje trenutka. Ne pričam o svakodnevnim bodenjima, silovanjima, maltretiranjima, dobacivanjima, zlostavljanjima i tako dalje. To su spavači. To što su oni ovde po vama trenutno, po meni su trenutno sa planom, trenutno. Zato što kada oni kada su u tom tranzitu, mnogo ih je teže pohvatati. Obsesija zaverom. Umberto Eco. Da, dobro, eto, ništa, onda sam fašist. Ne, fašista. Komplimentirate mi, hvala. Nego samo govorimo da. O... Ma da. Kakav Umberto Eco? Pa ko će meni, Umberto Eco je definisao fašizam, šta? Pa nije, ali... Ali po vama jeste. Čovjek barem, smatram da bolje o fašizmu znaju od mene i od vas. Pa ne znam, na osnovu čega? Zato što je Umberto Eco. Odlično, moj deda je Pavle Bihar. Eto. Možda šta bi on rekao? Šta bi rekao, ništa. Ne znam. Ništa. Ne znamo, možemo samo da nagađamo. Ali mislim da nagađate da je većina terorista. Što se mene tiče, dakle, nemam ustručavanje da kažem da nisu svi muslimani teroristi, ali izgleda da su svi teroristi muslimani. Dakle, u redu je. Da su oni nemojte ratnici, to. Da su to. Oni vojno sposobni ljudi. Sve to stoji, neću ali to da dozvoliti. Su teroristi. Neću vam to dozvoliti. Šta? To, da mi imputirate da sam rekao da su muslimani teroristi. Ne, to sam ja rekao. Neću vam ni dozvoliti da slušam to uopšte. Ni muslimani nisu teroristi, muslimani imaju svoju ne, veru. Ne, teroristi su muslimani. Pa, razumete razliku? Razumem ja jako dobro, nego razumem, ali ovi što slušaju neće razumeti. Evo, ja da im ponovim. Aj, ponovite im malo samo preciznije. Teroristi su muslimani u 99% slučajeva. Dalje dobro. To problem njihove vere, kolonizacija njihovih država i tako dalje, ali dobro. Po istraživanju i po dobro. Svim terorističkim napadima koji su se desili 30-40 godina, tako 90 i nešto posto terorista jesu muslimani. Tako je. Ovi ljudi koji su ovde, sigurno neki procenat jeste povezan sa nekim terorističkim ćelijama i tako dalje i tako dalje, spavači i tako dalje. Ali da ih pustimo, neka oni ne, pa... Ne, da ih pustimo, opet je to zadatak za BIA, za vojnu obaveštanu agenciju i tako, za stručne ljude, a ne za mene i vas koji o terorizmu znamo iz novina i sa interneta. Pa dobro, mi se ne bavimo na tom nivou da ćemo da ih procesuiramo i vodimo na sud. Mi radimo ono što vidimo. Dakle, kad vidimo nasilje, sprečavamo nasilje. Kada vidimo potencijalno nasilje, sprečavamo. To je naše pravo, ne može niko da nam ospori to. Ne radimo ništa protiv zakona.
Dakle, a sad ajde, ste rekli da su spavači, ljudi ajde, će pomisliti, je, ljudi sutra kad vide migranta na ulici, odmah će pomisliti, aha, pa nisam ja to rekao. Ovaj se možda opasao pa dinamitom. Pa to svi znaju, pa to nije nešto što sam ja sad mislio toplu vodu. A to što svi znaju, to znanje mi je tako daleko, znači meni interesuje činjenice. Ne, mene interesuju činjenice. Migranti su ovde koliko? 4 godine. Nije se desio ni jedan teroristički napad u Srbiji. Znate koliko su bili u Americi pre 2 kule? Jel imate taj podatak? Amerika je drugo. Pa zar nije? Pitam koliko su bili tamo... Godinama. Pre nego što... Koliko godina? Nekoliko godina. Nekoliko? Neokoliko. 20 godina. Evo ja da vam kažem. Jesu se obučavali u Afganistanu? Nisu bili sve vreme u Americi. Obučavali su se svugde i prenosili s jedni na druge, dok se nisu dovoljno spremili da naprave onaj masakr tamo. Znači, pustite vi to, znate vi šta su spavači. Ovi što prolaze unutra, oni su možda oni koji kibicuju, gledaju, ispituju. Što ja zovem tržište, ispituju ko će kako da reaguje, gledaju da li će proći kao u Bugarskoj, da li će proći kao u Poljskoj. Poljskoj, ali ima migranta? Nema. Zero? Nema. A što nema? Pa zato što su ultranacionalisti na vlasti. Ultranacionalisti, i šta je tu loše? Ne znam, pitaću Poljake, evo, sledeće, na koga su se ukomili su žene i abortus, pa im sada 100.000 ljudi u Varšavi se buni. Hajde, vidjet ćemo. U svakom slučaju, u pravu ste vi za dosta toga što pričate, ali mislim da mnogo širite temu i da ste svesni da migranti ovde sigurno ima ih u tranzitu, to je definitivno, dakle njima nije poenta da ostanu u Srbiji, ali postoji jedan deo koji sigurno želi da ovde ima kontrolu toga šta se dešava i da u eventualno nekoj situaciji političkoj ili kada bude klima bila prava da nešto eksplodira. Ne mislim na bombu, nego mislim na jednostavno neki događaj koji će onda trigirovati neke stvari koje mi želimo da sprečimo. I vi mislite da kampovi koji imaju par hiljada migranata, od 3 do 5 hiljada, su mnogo veće bezbednosti izazov za Srbiju od, na primer, muslimana u Raškoj, od, na primer, Albanaca na jugu Srbije, od, na primer, Albanaca na Kosovu i tako dalje? Ne mislim. Mislim da je... Mi sad pričamo o migrantima, možda pričamo o drugim stvarima, ali mislim da su migranti jako velik problem. Ovo sad možda pričamo, proširimo temu, ali uopšte niti sam to rekao, niti bilo šta drugo. Dakle, postoje teroristi ili oni koji žele da budu teroristi, oni koji imaju taj model razmišljanja, pa čak i u javnom diskursu, u narativu teroristički, koji su takođe opasni. Ali Leviatan, kažem, deluje trenutno ovako aktivno u Beogradu. Pričamo o Beogradu, znači ne pričamo o Srbiji. Ajde se držimo onog što mi radimo, ajde se držimo sad... Dobro, evo kratko, kako biste mogli da sprečite neki teroristički napad na teritoriji Srbije? Pa ne verujem da mi možemo da ga sprečimo sad per se, kako vi kažete da ga sprečimo, ali možemo da informišemo javnost o delovanju migrantske populacije u Beogradu. Ako ćete malo šire, recimo u Vršcu smo imali akciju gde su migranti zauzeli jednu kuću, jednom momku iz Sarajeva, ušli su unutra i bukvalno je zauzeli. Dakle, on je dečko živi u Sarajevu, on nas je kontaktirao, zamolio da uđemo unutra, mi smo to, da budem politički korektan, očistili. On se vratio u svoju kuću, renovirao je. Kaj, vi ste opet zamolili imigrante da izađu? Apsolutno. Što imate ceo policiju, snimak? Imate ceo snimak. Pa nama je zadovoljstvo... Ovako je brže, a? Pa nije što je brže, nego prosto mi smo došli i zamolili... Spajate posao i zadovoljstvo. Nema tu ni malo zadovoljstva, ne volim da ih gledam, ali mi smo ih zamolili, oni su bili jako kulturni, ti imigranti. Oni su se pokupili i otišli odatle. A koga ne volite da gledate? Kako? Koga ne volite da gledate? Pa ne volim njih da gledam. Ne volim da ih vidim. Ja volim da ih vidim zato što znam da kad moja sestra ili sutra žena, devojka, da se okreću, da dobacuju, da su spremni da odvedu ulaz, da imamo preko 50 svedočenja samo od prethodnih 10-15 dana o ozbiljnim napadima, jednostavno ne volim da ih vidim. Moje pravo. Vaše pravo. Tako je. Gledajte reklame, onda nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Evo nas ponovno u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Razgovaramo sa Pavlom Bihalijem. Vi predstavljate nacionalnu odbranu. Narodne patrole su nešto drugo.
Po čemu su drugačije? Po ljudstvu, po broju ljudi koji predstavlja tu organizaciju, po vođstvu i po sistemu rada. Ne bih ulazio uopšte u njihov, sada da debatujem o tome šta oni rade, niti su predmetnici i hoću da uopšte da pričam o tome, samo dešava se da nekad ljudi nas povezuju sa njima, ja to ne želim. Zašto? Dakle, jednostavno imam svoje privatne razloge, ne želim da me povezu s njima, imam svoju organizaciju koja mogu da izvedem 100 ljudi na ulicu za 20 minuta i prosto mi se tako zovemo kako se zovemo, radimo to na jedan fin, pristojan i lep način, bez ikakve agresije i želim da to tako ostane. Prvi čin agresije koji budemo napravili, evo imate moju reč da ću prvi osuditi i ne volim to... Bilo kako, opet vam kažem, bilo kakva vrsta nasilja sa naše strane me stavlja na početnu fazu onog o čemu smo pričali, a to je nasilje nad slabima. Jer ako je nas 50, a migranata je 4, oni su slabiji. Ja ako bi njih zlostavljao, maltretirao, tukao, ja bi odstupio od svoje ideologije, a moja ideologija ne napada i slabijeg. Bez obzira da je on terorista, pedofil, bolesti, postoji neko ko treba se baviti time. Moje je samo da ga zamolim, ili naše samo da ga zamolimo da se odatle skloni, pokupi svoje stvari i vrati se u svoj centar. Preuzimate zakon u svoje ruke? Ne, apsolutno ne. Ja imam pravo se šetam svojim gradom. Znači, ne može meni niko zabraniti se šetam svojim, sam rođen u Beogradu. Moji su u Beogradu od 1798. Dakle, imam pravo se šetam svojim gradom. Ako vidim nešto što mi se ne dopada, imam pravo zamolim. Kao što imate pravo zamoliti neko podne maramicu da baci u đubre. Maramica nije živo biće. Tako ja imam, ali je živo biće to koje je bacilo maramicu. Tako isto imam pravo da zamolim migranta da se pomeri odatle zato što plaši, ugrožava ljude koji prolaze u pet popodne. Ne, on ne može da plaši, može, nego on ne može krši kad se žale ljudi. Propise. Ma to što to krši što propise, se... to je posebna priča. Ja govorim to je osnovna o tome, priča. Ja govorim o tome da nam je u 3 ujutru došla devojka u kancelarije kada normalan svet, računajući vas, spavate ili pokušate da spavate zbog bebca, dolazi kod nas uplakana, istraumirana, da su je prebili momka na tako surov način da kad vam, a pokazat ću vam slike kasnije da vidite kako to izgleda, dakle oni biju bez milosti. Njih petoro je napalo momka koji je čekao autobus na stanici i unakazili su ga. Šta je sledeća akcija? Oni su zvali policiju. Policija je izašla, videla tu krv, uzeli izjavu njega i tu se završava. Ajde da vidimo gde su ti migranti. Ajde da vidimo gde se oni nalaze. Ajde da vidimo gde oni spavaju. Pa smo onda ustanovili da oni ne spavaju uopšte u svojim kampovima, nego spavaju u takozvanim jazbinama i štekovima. To ne može. Naravno da ćemo pozvati policiju da ih pomeri odatle, ali kada je neka akutna stvar u pitanju, naša dužnost i vaša dužnost. Ja sam siguran da bi vi, da vidite migranta kako zlostavlja devojku na ulicu, reagovali. Naravno. Fizički. Eto, vidite, vi ste fašista. Nisam fašista, ja sam građanin koji, ako vidim da se nekome ugrožena građanska prava, imam pravo da reagujem. Tako, isto tako i mi. Samo što vi to malo ja bih širite. To radio na svim nivoima i da sretnem navijačku grupu, i da sretnem mafijašku grupu, i da sretnem maloletnike pijane, i da sretnem migrante. Ali gde ste videli navijačku grupu, nemojte, molim vas da spinujemo, gde ste videli navijačku grupu da zlostavlja devojku na ulici? Devojke ne. Pa šta, mislim, koga zlostavlja? Navijači se međusobno biju. Pa ne, sretno nekog mladića koji nosi različita obeležja. Pa nije to baš tako. Znači, i ponekad ga, ajde, imaju neki kodeks, ne mogu da grešim dušu, nije ali... Nije to baš tako. Znači, navijači imaju svoje kodekse, zaista ne napadaju nikog, pričamo o ozbiljnim navijačkim grupama, zaista nikad ne napadaju nekog koji je u majici, ne znam, Zvezde, a ovaj je u majici, a oni uvate njega i izlome od batnja. To se ne dešava. Oni imaju svoje unutrašnje ratove neke i to je normalno na tribinama. Ja nisam navijač, bio sam u životu na 2 utakmice, navijam za Srbiju, imam prijatelje u svim navijačnim grupama, ali zaista to nije tako kao što pričate. Dobro. I ne možemo da poredimo navijačke grupe sa ovim monstrujima. Ja samo kažem da je nas, da bih reagovao na svako nasilje, ne samo na migrantsko. Ali ovo za narodne patrole mi je interesantno, jeste u svađi? Siguran sam, ne možemo da budemo u svađi, kako možemo da budemo. Pa kažete da imate neke lične razloge, pa sam onda odmah pomislio, evo... Imam lični razlog, evo sad ću vam reći, to je Srđan Nogo. Mislim da imam ništa što ima veze sa Srđanom Nogom. Znači da ste u svađi? Nismo u svađi, ne, ja sam Damljanom imam odličan odnos.
Odličan odnos. Možda je svađa gruba reč, ne podudaraju vam se metodologije, stavovi, rada tako i stavovi. Stavovi, tako je. Dakle, a to, to je dakle, ono. I na tom polu dva Srbina, tri partije. Ali ja, pa dobro, ja sa Damjanom imam vrlo korektan odnos i, nemamo kažem, prijateljski, ali korektan i pomogli bi se, ne do Bog, da je nešto strašno, ali dok je tu Srđan Nogo, jednostavno ne želimo da nas na bilo koji način vezuju. Zašto vam je on crvena marama? Pa baš zato što je crvena marama, eto, dobro ste rekli. Obrazložite ako možete za naše gledalce. Pa jednostavno smatram da je on jedan element koji ne radi u interesu naroda Srbije i da je to jedna malo veštačka priča. U čijem interesu radi? Ne znam, ali ovo što radi nije u interesu Srbije. I hoću još jedno da kažem, bili su oni protesti, sećate se, početkom jula, gde je Damjan bio uhapšen, Srđan Nogo nije, a učinili su isto delo, a to je ulazak u upadu Narodnu skupštinu Republike Srbije. Moje pitanje je zašto nije uhapšen Srđan Nogo, a uhapšen je Damjan Knežević. Mm-hmm. Poslanik. I ne samo Damjan Knežević, pa, nego... Imunitet, mislim. Nego... Poslanički. Nego, pa dobro, ali zato prek sutra bio priveden na informativni razgovor, pa mu nije pomogao imunitet. Morali su makar da ga odstrane na način na koji se to radi. Znači šta? Upadanje u Skupštinu. Ja mislim da narodnog poslanika ne može niko da izbaci iz Narodne skupštine. Narodnog poslanika koji provaljuje u Skupštinu ne može niko da izbaci. Pa znate šta, ajde malo da pričamo... Ne branim, znači, rekao da što je bio ovde gost, da on nije provalio, da se on priključio tom provaljivanju i pokušao da zaštite. A ko je napudao te mlade momke, ko je napudao te poštene? Ja smatram Damjana za jednog poštenog momka. Eto, ako ćemo tako. Dobar. Poštenog momka. Momka koji radi privatno jedan posao, koji je pošten, normalan, zdrav, ispravan i on ovo radi. Ja sam siguran, možda ja grešim sada, to je moje lično uverenje da on to radi bez ikakvog... zadnjeg cilja ili ličnog interesa. Zašto pujdate te momke da upade u Skupštinu, a vi imate imunitet? Zašto to radite? Što niste onda vi sami ušli u Skupštinu, ja sam u Skupštini, imam imunitet, što pujdate te momke? Što ih terate tamo na razgovoru, ubiju po 4-5 sati, sede po 48 sati, zašto? Šta je poenta? Dobro pitanje. Šta je poenta? Volio bi da mi neko da odgovor, nisam ga dobio i vratno ga neću dobiti. Zašto pujdate te momke? Zašto vam je poenta da vičete da Leviatan napadao policiju na protestima? Zašto? Zašto to radite? Leviatan nije napadao policiju, Leviatan je bio na tim mini litijama, što ih mi zovemo, u Makedonskoj ulici. Mm-hmm. Zašto, znate, skretanje te teme sa Srđana Noga na nas, ajde malo da uđemo da imamo ko je zapravo napao policiju tamo. Da li je policija napadnuta namerno, da li je napadnuta da bi onda policija odreagovala, da li je ovo, da li je ono, kako to da je Nogo sve vreme bio iza policije. Ima tu hiljadu nekih stvari koje, složite se sa mnom, nisu baš lake za shvatiti. Pa ja sam lako shvatio da je po vašoj priči Srđan Nogo ubačeni element od strane bezbednosnih službi koji radi kao provokator da iskompromituje tu vašu opciju. To ste vi rekli, a ja kažem da ne mislim da bi bilo koja domaća služba njega angažovala, jer on nije kapacitet za tako nešto. Smetalo vam je u ovoj mojoj rečenici samo domaće? Da. A da ubacim reč strane? Moguće. Složili biste se? Kažem moguće. A zašto vam je doktorka Jovana Stojković onda prihvatljiva za saradnju? Zato što je doktorka Jovana Stojković jedna divna žena, zaista jedna divna žena, jedna divna majka, jedna divna Srpkinja, jedna divna, jedan divan nacionalista, jedan divan patriota, jedan Dobar. Divan rodoljub, jedna vrsna doktorka, jedan vrsan psihijatar, jedan jak desničar. Mislim da to što radi, ne mislim nego znam da to što radi, radi iz velikog ubeđenja, s velikom ljubavlju i veliku pažnju posvećuje svim detaljima koji se tiču te vakcinacije, odnosno
borbe protiv ne vakcinacije, nego protiv prisilne vakcinacije. Mm. Dakle, to je ono što ljudi stalno mešaju i nazivaju je raznim imenima, vređaju je, što mene jako pogađa. I mislim da je to nešto prirodno. Jovana je jedna žena koja je ovako oštra na jeziku, ali u suštini ona je mnogo je blaža u kažemo nekom privatnom odnosu. Mnogo je to pogađa i onda zbog toga reaguje kako reaguje. Znate da su njoj pokušali da oduzmu licencu, da je prolazila Golgotu ovih 5 godina i mislim da je došlo vreme i da je zaslužila i da je ona jedini predsjednički kandidat koji trebao da parira ovom sistemu. I to je ono što ćemo mi podržati. Zašto to nije druga ženska osoba sa kojom ste bili ispred Centra za dekontaminaciju, to je Milica Đurđević i Zavetnici, pošto su vas mediji povezivali i sa njom i sa desnicom Srbije. Kojom desnicom Srbije? Pa Mišom Vacićem. Mislite srpskom desnicom? Pa to. Pa Miša Vacić, ja smo prijatelji, ali nema tu ništa od... Mislim, mi pričamo, ali nema tu nikakve. Jedina koalicija koja postoji, koja je validna, koja je ispravna, je ova. Dakle, Živim za Srbiju i mi. I to će tako ostati, za sada. Koliko se neko nešto promeni, ja ću tamo javim, ali od... Znači, mediji su promašili da... Ma ne da su promašili, su... Postoji namera da se ujedini Srpska desnica, Zavetnici, Levijatan i Živim za Srbiju. Ma kaki, nema ništa od toga. Od toga nema ništa. Nema ništa od toga. Dobro, hoće li se ikada na tom polu pojaviti ličnost koja će objediniti sve te organizacije koje su atomizirale desnicu u Srbiji? Mnogi kažu da je Miša Vacić podmetut da bi neko, ne znam, sad mislio da je desnica ovako ili onako. Prvo, Miša Vacić je dobar momak i dela Miše Vacića ne potiče od pre 3-4 godine. Miša Vacić ima svoj dug politički aktivizam ili, ako hoćete, samo aktivizam, nacionalni aktivizam, od preko 14 godina. I ne može se njemu osporavati to što je uradio za Srbiju u tom nekom smislu marketinškom i ovom i onom. Da. To što je Miša Vacić otišao sad u neke političke vode s kojim ja mogu da se slažem ili ne slažem, to je sad opet neka deseta tema, ali ne volim to kao, eto, podmetnuli smo Mišu Vacića da bi kao desnica izgledala neozbiljno. Mislim, to su gluposti. Niti je Miša Vacić, svako može da bude desnica, svako ima pravo da se deklariše politički onako kako želi. Niti je Miša Vacić jedini predstavnik desnice, niti sam ja jedini predstavnik desnice, niti je Milica jedini predstavnik desnice, niti još 780 tamo partija da su jedini. Zato i kažem, zašto ih ima 700 i nešto? Ima ih zbog... I da li postoji ličnost koja može da ih ujedini? Ima ih zbog sujete. Trenutno ne vidim to lice koje može da ih objedini, ali vidim i tvrdim da je Jovana Stojković jedini kandidat, ja je zovem Nova Marie Le Pen, dakle jedini kandidat koji može da oponira Vučiću na predsjedničkim izborima. Ne u smislu da ga pobedi, nego da mu oponira. To je jedina prava alternativa Vučiću. Za mene. Za mene. Mm-hmm. Za mene. Za mene. Planirate... Da vas je vjerojatno Marinika Tepić. Ne do kraja, ali naravno. Ali do pola, da. Bože, sačuvaj. Ali, svako ima pravo. Naravno. Pa ja vam i dajem to pravo, ja samo komentarišem. Naravno. Ja sam gost, malo ćete mi dozvoliti da prokomentarišem, tako da, eto. Mi iz Niša smo... Ekstremno gostoljubivi ljudi, pa gost je... Siguran sam da ste i presretni što je Gordana Čomić dobila svoje ministarstvo. To sam već u tekstovima i objašnjavao kako sam presrećan što se toga tiče. Spremate se za izbore? Ovo iskustvo iz 2020. godine, šta vam je donelo? Donelo nam je da smo pokradeni. To nam je donelo. Mm-hmm. A spremamo se, možda malo jaka reč... Pripremamo se... Pa već ste isturili predsjedničkog kandidata. Pa to se zna, to ne znam. Mislim, ja sad otkrio toplo... Ne, nego ću ja da budem predsjednički kandidat. Pa naravno će biti Jovana Stojković. Mislim, ja... To su ozbiljne stvari. Mislim, ne sprdamo... Niti pravimo belog i gluposti i ovo. Znači, su ozbiljne stvari. Jovana Stojković je ozbiljna žena
je žena koja može, ima snagu da nešto promeni. To se ne radi sad tu o liderstvu, oni se kako je lider, da li je ona ili ja, ja nisam sve ono što ne gledam na to tako. Dakle, imamo jednu koaliciju, ona kao doktorka i kao jedna žena koja je ozbiljna u tome poslu kom se bavi što predstavlja, mislim da može da predstavlja i stavove Leviatana i svoje stavove mnogo bolje od mene u javnom diskursu. Ja lako izletim iz šina, ja nisam neko s kim možete da pričate smireno. Ukoliko vi ste jedan kulturan voditelj, ali postoje oni koji su onako drski i bezvodni. I samo da vam kažem da je ovo prvo gostovanje gde sam ja negde došao, prethodnih 5 godina, sve emisije koje su me zvale su dolazile kod mene u kancelariju, uključujući i TV Prvu, i TV Happy, i Balkan Info, i Washington Post, i sve što postoji je dolazilo kod nas, vi ste prvi. Dobro, hvala na tome. Ja to vam ukazujem. Hvala na tome. Kao i što ste vi meni ukazali čas da gostujem, tako sam ja vama hvala na tome ukazao čas da dođem ovde. Kažete da je Jovana Stojković alternativa. Da li nam možete reći koje su to teme koje bi, na kojima bi Jovana Stojković mogla da motiviše građane da glasaju za nju? Pa pre svega ova tema kojom se ona bavi, dakle taj fašizam u zdravstvu, zatim antimigrantska politika svakako, dakle onda ono čime se mi bavimo kao pokret Leviatan, odnosno nacionalna odbrana Leviatana, to je oštri zakoni za prestupnike svih vrsta, da li su to u pitanju pedofilija, da li su to u pitanju nasilje nad životinjama, da li je to kriminal, nekog blažeg oblika, mi se ne bavimo ozbiljnim kriminalom, mi smo potkovani za to. I ima mnogo tema tu na kojima ona može da radi. Kosovo takođe je jedna od tema za koje se svi hvataju, zato ja ne volim da govorim mnogo o tome, ali bitno je reći svoj stav. Rešenje za Kosovo, da li postoji ili ne postoji, to je opet, kažem, jedna široka i duboka tema o kojoj ne bi mnogo da razlabam, ali jednostavno mora se ima stav. Dakle, ja sad kad bi vas pitao da li je Kosovo Srbija, bojim se da bi mi porasla kosa od vašeg odgovora. Ali ako... Znači da sam ja realista i da bih rekao na žalost ne. Da, ja vam kažem na vašu žalost da. E, i to je sad... Na moju sreću bi bilo da jesam. Da, znam. E, i eto, to su recimo neke stvari gde znam da imamo i program jedan koji je jako lep i jako je u 10-11 tačaka, vrlo je transparentan, jasan, mi se ne bavimo makropolitikom, mi nismo pokret niti koalicija koja obećava plate od 7 miliona eura, nego se usko držimo onoga što radimo, to znamo da radimo, tako je koncizno, i ono što je Jovana radila 4 ili 3 godine, i ono što smo mi radili 5 godine, ili ona radila 5 i mi 5, smo napravili jednu fuziju lepu, zdravu, ispravnu fuziju, koja će se baviti ekskluzivno time. Dakle, zove se jeftinijim ulaznicama, nećemo se baviti makropolitikom, nećemo se baviti velikim sistemskim problemima kao što je, ne znam, ekonomija, MMF-ovi, itd., nego usko ovo čime se i bavimo prethodnih 5 godina, samo što ćemo pokušati sad to da radimo iz sistema. I mislim da je to sasvim validno i to nešto čak i vi treba da podržite. Ako ne glasom, ono makar... Evo, samo me interesuje kako se finansirate. Samofinansiranje. Samofinansiranje i to ja finansiram otprilike što se tiče političkog dela 100%, što se tiče fondacijskog dela nekih 80%. Nemate donatore? Pa evo sad vam kažem, dakle, 20% je... 20%, da, nešto, to je, mislim, smešno na godišnjem nivou, obzirom na to koliko slučajeva imamo, ali ja jednostavno... Da niste pokradeni, na izborima, koliko biste imali procenat? 2,75. Dakle, opet ne biste ušli u skupštinu. Ali biste dobro, bili biste iza POKS-a. Ma dobro, to je, ne, o njima, mislim... Ne, mislim, kad se rangira. Da, da. Dakle, bili biste... Imali bi između 2,45 i 2,80. Znači, 2,75. Nije bilo šanse da uđete u parlament? Ne, nije bilo. Nismo imali dovoljno. Kampanja nam je bila mnogo slaba, u smislu toga da smo kasno dobili broj. Znate šta se desilo ono sa listama, sa glupostima, s podmetačinama. Predsednik Vučić je skoro rekao, imali smo jedan protest ispred predsedništva.
I predsjednik Vučić je rekao da je nama rejting skočio od 250 do 300%. Predsjednik Vučić je, eto, desilo se da nekad ume da bude i u pravu. Mm-hmm. Jeste nam skočio rejting i mislim da je ovo prava prilika da iskoristimo taj boost, što se kaže, koji imamo u narodu i da pokušamo da preskočimo tih čudnih 3%. Zašto kažem čudnih? Mislite da će cenzus biti i na ovim izborima 3%? Mislim da hoće, pa da, ne vjerujem da će sada da se opet usvoje onih 5%. I da bude 5%, znači kako, ako imate 3, imat ćete i 5. Mislim, ako nemate 3, nismo bili dovoljno zreli i nemam problem uopšte to da kažem. Ovo su nama prvi izbori, mislim da je i ovaj rezultat 0,89 fantastičan. Obzirom na kampanju, obzirom da smo sečeni svugde, da nismo imali medije, da nismo imali ovo, da nismo imali ono, mislim da je zaista, ja sam zadovoljan. I mislim da sledeće godine, o sledećim izborima, čak i da imamo 2, ja bi opet bio zadovoljan, jer to znači da smo u trendu rasta. Mm-hmm. Ne bi volio da imamo ispod toga, tako mislim da je to nemoguće. Samo... To ste vi uradili. Da ne bi bilo posle fotomontaže i ostalo. I opet imputirate nešto. Ja samo kažem da je trend rasta. A zar se ne plašite? Znate kako su prošli slične organizacije koje su izašle na ove izbore? Nikad nije bila nijedna slična organizacija nama. Dobro. Ljudi koji možda slično vama misle po nekim temama. Aleksandar Vučić je isto rekao da je puštao neke organizacije namerno na nacionalnu frekvencu, da im je otvorio medije i da su te organizacije pale ispod 2%, ispod 1%. Da li postoji mogućnost da, ako ste već porasli 200-300%, da vam se otvore mediji, da nameste takvu negativnu kampanju i da vi... Pa vidite, govorimo o predizbornoj kampanji 3-4 mjeseca pred izbore. Kod predsjednika Vučića je sve moguće. Mm-hmm. Znači, to je stvar koju ne mogu ja da predvidim šta će predsjednik Vučić da uradi. Njega je sve moguće, sve je otvoreno, sve opcije su otvorene. Dakle, mislim, da li ste spremni, poznavajući vaš temperament, mislim, i sve ostalo, dovedu vas u emisiju, nameste vam nekog tipa, da ne licitiram, vi se iznervirate, pokažete svoju tamniju stranu. Jovana ide na gostovanje. A vi, vas ne interesuje? Ne, ja nisam bio ni na jednom gostovanju. Zašto? U vreme predizbora, pa evo baš zato. Mm-hmm. Neću da dozvolim da mi podmetnu komunjaru koji će da me provocira i da mi pravi haos u glavi, da moram da mu kažem nešto što ne treba da mu kažem na nacionalnoj frekvenciji ili da mi postave neko idiotsko glupo pitanje koje nema veze sa nama, tipa zašto nosite maske, a mi maske ne nosimo nikad i tako dalje i tako dalje. Tu ima sjase tako glupih pitanja koje mene izvode iz takta da, mislim, jednostavno, ja nisam za tu vrstu kampanje, niti je moje obraćanje u javnom diskursu uvek kulturno i uvek politički korektno i uvek prijemčivo za svačije uho. Jovanino jeste. Ona ume da bude oštra, ali je kulturna. Ja umem nekada da budem i nekulturan i iz tog razloga apsolutno ne želim na taj način da učestvujem u kampanji. Moje učestvovanje u kampanji je teren. I to je ono čime se mi bavimo. Dakle, ne da ja sad idem i da pričam, nego da radim. Postoje, naravno, situacija kada će se namestiti da nešto i kažem. Ne mislim da sam glup, nego prosto imam kratak fitilj. Mm-hmm. To su dve stvari koje su suprotno, dijametralno suprotno. U politici jako štetne. Jako štetne i ne smatram sebe političarom. Mm-hmm. A bavite se politikom? Znači, ja se bavim sistemskom borbom, neko zove to politika, ja je zovem baš ovako sistemska borba. Mislim da nisam dobar sagovornik za tako neke emisije i za tako neke usko orijentisane razgovore. A ovo je nešto što je široko i da možemo da debatujemo, da vi možete kažete svoje mišljenje, ja svoje mišljenje i šta god da mi kažete, ja imam opciju da vam odgovorim, a da nemam reperkusiju posle toga u kampanji. Ja sad nisam u kampanji, tako da možete me pitati još šta god hoćete. To u završnom delu emisije, zato ostanite sa nama i posle reklama. Bez ustručavanja. Finiš emisije Bez ustručavanja. Pavle Bihali, večerašnji gost. Zašto ne volite komuniste?
Za... Što bi rekao Bata Stojković, pa zar i zato treba razlog? Pa bukvalno, mislim. Ja pravim tu jednu razliku, sad opet će mnogi ovaj, a možda neki ljudi iz mog pokreta će da se naljute na mene, ali ja zaista pravim jednu razliku veliku između, vi ćete me razumeti, vi ste jedan inteligentan čovjek, neokomunizma i komunizma. Stari neki komunizam, taj ima jako dobre neke ovaj, stvari koje mogu da se iskoriste, a ovo danas što ja nazivam neokomunizam, to je možda neki moj termin ili neoliberalizam. Ili neofašizam. Rekao sam za neokomunizam i neoliberalizam. smatram da promovišu sve vrednosti koje su antisrpske, antitradicionalne, antiporodične. A to su? Pa počevši, evo, zato sam rekao, hoću da govorim ja hoću da govorim, iako je to, verovatno ste i hteli da me pitate, moj stav o LGBT LGBTQ zajednici. Ja zaista nemam ništa protiv da se oni prošetaju. Ja sam čak imao jedan predlog koji mi je pokazao i dokazao moju teoriju, a to je da zašto lepo ne izađete da se šetate? Vi imate puno pravo na to, vi ste građani Republike Srbije, vi imate pravo da iskažete svoje mišljenje, svoj stav, svoju ljubav, svoju emociju, ali nemate pravo da uzmete ikonu Svetog Nikole i da je stavljate na polni organ. Ukoliko se ponašate normalno i ne stavljate vibratore na glavu, ne kačite patrijarha Pavla na isti taj vibrator, ja vam garantujem i Srbija vam garantuje da najnormalnije možete da se prošetate kroz grad, niko vas neće ni pogledati. Međutim, pošto oni kmeče za novac u inostranstvu, a kmečanje za novac u inostranstvu može da se desi samo ako su ugroženi ovde, onda oni moraju da prave svoje bolesne performanse kako bi opravdali sredstva koje dobijaju iz inostranstva, jer naravno da će ih neko napasti. Mislim, apsolutno je da ako sam ja vernik ili ako sam na bilo koji način, pošto je srpsku tradiciju i vidim Svetog Nikolu na polnom organu travestita ili da je obučen u narodnu nošnju travestit, ja moram da odreagujem. Da li je to verbalno, da li je to putem društvenih mreža, da li ja moram da odreagujem. Ja sam automatski okarakterizan kao fašista ponovo. Moj predlog naravno da nije usvojen, a to je da se ponašaju normalno, samo da budu normalni. Ako je to držanje za ruku, ako je to... To je njihova stvar, oni su za mene ljudi koji... Prvo, u svakoj grupaciji vi imate ekstremiste, imate anarhiste, imate ljude koji čega, su antiteisti. Ali zbog čega na takvoj jednoj šetnji koju oni zovu Pride, što je sve samo nije Pride, zašto onakve gnusotine? Zašto vređate Srbiju? Zašto vređate zemlju u kojoj živite? Zašto vređate sve nas normalne? Zašto vređate porodicu? Pa zato što im taj... Zašto uzimate bebe? Hvale, zato što im ta Srpska pravoslavna crkva ih stigmatizuje, zato što ih kaže da su suvogranje koje će izgoreti u paklu i tako dalje i tako dalje. I onda oni imaju potrebu da i na tom skupu spomenu crkvu i da kažu ne, mi, bez obzira šta vi mislite o nama, mi imamo pravo da postojimo, imamo mi pravo da budemo... Mi ćemo staviti na polni organ. Pa, znaš da, ako... To je vama društveno prihvatljivo? Ne, meni je nepotrebno i jedno i drugo, ali mislim da ima pravo da to uradi i da snosi posledice toga. Koje su posledice? Pa, ono što bih verske... ja, ne, ono što bih ja, ovo je da je to neukusno. I to je to? I to je to. Kao što bih ja obukao, na primer, majicu sa Muhamedom koji ima... Vi, pošto ste ima... levo... koji ima fitilj na bradi ili kako je bilo ona majica. Potpuno podržavam takvu vrstu ekspresije, kritike muslimanske religije, na primjer. Da. Dakle. Vi, pošto ste levo, ja ću vam samo reći no pasaran. Da ste desno rekao, bi vam nešto drugo. Ali to neće proći u Srbiji. Pa, prošlo je? Nije prošlo, nije istina. Znate kad je prošlo? Kad im ne treba 5000 policajaca da ih obezbeđuju. E, tad je prošlo. Do tad nije prošlo. Jer se boje. Pa, jel su bili slikani? Ma ne zanima me, nije prošlo. Mora da ih čuvaju. Pa dobro. Pa znači nije prošlo.
Znate, kad je prošlo, kad se oni slobodno to rade i niko ne obraća pažnju na njih i oni su radili to što su hteli. Dok god se iz budžeta vadi za 5000 policajaca, taj dan je okupiran ceo grad, oni nisu prošli i neće proći u Srbiji. Vrlo prosto. Ne može niko da mi kaže da je to jedan... Pa kako mi kad iđemo na ulicu nema 5000 policajaca? Kako? Zašto? Verovatno zato što vi predstavljate pretnju, a oni predstavljaju žrtvu. Da, da, da. Oni glume žrtvu. Oni glume žrtvu da bi mogli da sisaju pare od gospodina Besmrtnog. Tako. Vi znate ko je gospodin Besmrtnog? Pa nisam upoznat sa njima, ali znam da svi crpe pare. Dakle, i ta policija koja radi jadna... Od Soroša vuku pare, policija vuče pare od Soroša. To ne, ne, policija crpi pare od države. A jadna, ona je tu ona tu najgore prođe, ti jadni policajci koji za minimalne dnevnice tamo moraju da stoje po ceo dan. Oni možda dobijaju neki, pojedinci dobijaju verovatno pare, ali sigurno da i ovi koji ih napadaju nisu došli u pocepanim trenerkama i sigurno nisu praznih džepova. Kako mislite ko ih napada? Ljudi koji ih napada? Da, da, da. Organizacije, te navijačke grupe i ti desničari i tako dalje. Ma dajte, to su gluposti. Ja sam bio 2010. To su zaista gluposti. Pa niko me nije platio. Ne mogu da gledam to očima. Što ne mora vas. Nekome plati? Ne vas. Pa nego koga? Znam sve navijačke, niko ih nije platio. Niti se to su zaista takvi spinovi i takve misli gluposti koje dovode posle do razdora u tom nacionalnom bloku. Evo, vaš posao radite savršeno. Jer vi ste sad upravo imputirali narodu da neko plaća desničarske organizacije da razbijaju LGBT proteste. Amen. I sad će neko da kaže, aha, ovi plaćaju, ovi ne plaćaju, sve ja budala da idem, ovaj je prodat, ovaj je kupljen, ovo... Vi radite iskustvo savršeno. Je pokazalo. Pa iskustvo radite, je pokazalo. Pa gde su sada navijačke grupe? Radite, imate, pa gde? Ono ih na crno-crveno-belim kranovima i grade Beograd na vodi, ugradili su se u državne projekte, a sad niko ne dira ni Mirditu, je li ih bilo na Mirditi? Nije. Nije istina. Pa nije istina. Je li bilo u onom broju? Pa bilo ih je. Pa nema sad u kom broju. Bilo ih je oni koji nisu... Predstavnici navijača su bili na Mirditi. Jeste vi bili na Mirditi? Ja sam video, jednom sam bio i znam koliko je sad. Pa video sam da vas je bilo 400-500. Bilo nas je više, ali bili su navijači. Ne kažem da nisu bili, ali ovi koji su se utalili i koji su prešli u političare i u biznismene... Ne znam ko su utalio. Znači... Ako ste kažete neko ime, ja ću vam reći odmah, ako smete da izgovorite ime, ja ću vam reći. Pa evo, zvezdaške ove grupe... Zvezdaške grupe ima ih 15, na koga mislite? Evo, ne znam, evo, gost koji je tu to spomenuo, na primjer Ultras grupa i ovi koji crveno-belim kranovima... Gradi Beograd, pa vas pitam Beograd na vodi, ne, čak mislim da je, ne mogu da se setim ime, ali mislim da je Ultras upravo grupa koju je spomenuo gospodin Pantić i mislim i da je Tegelti je pričao Pantić o tome. Da, Željko Pantić da je govorio o tome koliko oni dobijaju novca i tako dalje i tako dalje. Pa nemoj mi pričati da navijačke grupe nisu teledirigovane grupe od strane bezbednostnih služba. Razumete se u terorizam, razumete se u Soroša, a ne razumete se u ove stvari. Razumem se koliko i vi. Ali gledajte ovo, za mene pričaju i za moju organizaciju pričaju da je teledirigovana od bezbednostnih službi. Dobro. Ja vam kažem nije. Dobro. A vi to isto mislite. A ja vam kažem nije. I što bi sad ja vama verovao na reč da je teledirigovana, ne znam, neka navijačka grupa, ne znam, Crvene zvezde ili Partizana. Ja kažem da nije. Jer za mene isto govore. A ja vam kažem nije. I hoću da mi date dokaz kada mi neko kaže vi ste teledirigovani, koja je bezbednostna služba? Pa ja nikad u životu nisam kontakt bio. Koja je to bezbednostna služba? Dajte mi jednog čoveka mog koji je bio ubijen na razgovoru. Ne nešto drugo, nego na razgovoru. Ja nisam ušao ubio, ne znam gde su im prostorije uopšte. Kako su oni to mene kontaktirali? Znači, to su gluposti. Ja ne kažem da ne postoje individualci, ali to ne možete praviti od navijačkih grupa koji su zaista patriotski orijentisane i nacionalno orijentisane, praviti da su svi to. Imate individualce kao u svakom društvu koji su skrenuli levo na pogrešan put. Ali to ne znači da su sve navijačke grupe instruisane od strane Vučića. Pa šta kad viču tamo Vučiću, ne znam šta mu, Vučiću pederu ili Vučiću ovo, ono, onda nisu instruisane. Ili pa, verovatno vi kažete, nije legla rata. To je. Ili vi kažete da ih je Vučić sam platio da se deru to da bi mislili da nisu ovo stvari. Teorija zavere, vi ste fašista. Ne. Vi ste fašista. Ne. Pa evo, ja kažem iskustvo. Ja kažem iskustvo. Ma dajte. Dakle, 2010. ste pucali.
nego 2010. se pucalo na prostorije Demokratske stranke, bio je razbijen Beograd, a sada od kad je Vučić na vlasti, imate u Novom Sadu gej paradu, imate prolećnu gej paradu, imate jesenju gej paradu, imate gej paradu... Predsjedniče, zabranite gej paradu. Pa, a gde je reakcija? Gde su ti evo, predsjedniče, subtilni momci da kažu, ej, čekamo vas. Ko što ste, ko što su rekli 2010. Pa, ali gledajte, čekamo vas je agresivna parola, agresivan. Je bila? Pa bila je, ali ja se ni tad nisam, ali ja se ni tad nisam slagao ja sa njom. Ja pitam čija je. Pa ne znači, otko znam ko je to smislio, nemam predstavu uopšte. Da su smislili navijači, da su smislili skinheadsi, da su smislili neki desičari, da su smislili... Gde su sad, kog sad čekaju? Ultra, ko? Pa... I ti isti, 2010. godine, pa kog sad čekaju? Pa jednostavno se klima, ljudi koji su vodili određene organizacije, pa evo i Goran Davidović i mnogi drugi, jednostavno su prešli u neke druge sfere življenja, u neke pacifikovali druge sfere... Pacifikovali se, odjedno. Nemojte tako, niko se nije tu umio preko noći. Jednostavno, ja gledam po sebi. Ja ne mogu da se bavim ozbiljnim poslom, a da imam stavove koji su to čekamo. Šta znači to? Ja kažem, zabranite gej paradu. To je moj stav. A nije moj stav, čekamo vas, dođite da vas mlatimo. To ne znači da sam ja čovjek službe. Nego imam svoj stav. Isto tako su drugi pacifikovali, ili kako bi rekli, jel tako? Dobro sam se izrazio. Svoja delovanja, jer od onog nema efekta. Ajde da vidimo kako možemo da ih zabranimo. Ja sam za zabranu svih NVO organizacija. Pa vi sami imate jednu NVO organizaciju. Pa zapravo nemam. Ali ona se tako vodi, ali uskoro neće biti to. Pa. Fondacija nije NVO organizacija. To je fondacija. Dobro, ali... Šta? Jeste vodili nekad nevladinu organizaciju? Ne. Ne. A šta znači nevladina organizacija? Ne. Pa nevladina organizacija, organizacija... Jeste postali onda vladina organizacija? U kom smislu? Pa fondacija nije... Ne... Vi sad pričate, sad hoćete opet da ove jadne ljude koji gledaju da im postoje, napravite... Postaje nevladina organizacija, gledajte, i postaje nevladine gledajte organizacije. Gledajte ovako, jeste. Jel tako? Jeste, ali kad dakle, kažem NVO, vladina. Možda sam se ja pogrešno izrazio, kad kažem NVO, mislim na ove soroševske levičarske organizacije tipa Patka, crne žene, ove žene u crnom, onda Marx 21, ne znam više kako se zovu, dakle svi ovi koji promovišu ovo protiv čega se mi borimo. Dakle, i mislim znači, da uopšte... Znači, vi kad dođete na vlast, oni bi bili zabranjeni, a kada je sada vlast koja, ajde mogu kažem, nije njihova, ali ide ka evropskim nekim tendencijama... Pa vi ste provučić. To svi znaju. Oni vas ne zabranjuju. Ko me ne zabranjuje? A što vas ne zabrane? Postoji peticija od svih tih NVO organizacija da se zabrani rad Levijetana. I? Božo, šta i? Pa to rade na tome. Božo Prelević, jedan vrhunski manipulator i ajde sad ne ulazim dalje, šta je sve, je tražio zabranu rada Levijetana. Na osnovu čega? Na osnovu čega je Božo Prelević, koji ne zna gde se nalazi, sudnica, tražio zabranu Levijetana. Na osnovu čega? Na osnovu čega? To vam je dostavio taj... Šta je dostavio? Sudu ili dostavio... Pa to lupeta po novinama, ali je dovoljno da se to kaže i da neko ko nema internet, nema vas da gleda, nema mene da čuje, da kaže šta rade ovi momci, kakva zabrana. To je ta levičarska, odvratna, komunjarska, podmetačka ideologija koja se meni gadi. Ajde pričamo. Evo, vi i ja pričamo sad, je li tako? Objasnite mi zašto biste zabranili nešto? Evo, zašto bi zabranili žene u crnom? Ne, odmah da vam kažem. Evo, odmah ću vam kažem za žene u crnom konkretno. Zato što su antisrpska organizacija koja ne sme da deluje u Srbiji. To su parole. Čekaj, koje su, šta su parole? Parole, šta parole to znači antisrpska? Parole su da stavi suknju na patrijarha Pavla. To je parola. To je performance. Performance, pa taj performance nek radi tamo gde treba da radi. U Srbiji to ne može se raditi. Pa evo vam na nacionalnoj frekvenciji se gazi srpska zastava na reality programu. To što je urađeno na Happy-u, prvi sam, na to referišete, prvi sam osudio i tražio strogu kaznu. Kazna izostala iz razloga, svi znamo, verovatno. Imate promociju maloletne prostitucije, isto na Pinku. A kako? Na čemu? Na Pinku nemate, imate na Happy-u.
Imate na Pinku devojka iz zadruge 17 godina je govorila da se bavila prostitucijom pa i sisuva provodila. Pa što je to promovisanje? Pa zašto su svi oni kao, ma neka si, super je. Pa nije, tako, nije, to, nije osudio. Nije to tako. Pa evo ja prvi osuđujem. Evo ja prvi osuđujem. Nije to tako uopšte. Devojka o kojoj vi pričate se zove Mina Vrbaški i ona je govorila o svom traumatičnom iskustvu gde je bila u raljama prostitucije sa 14-15 godina. Ako vi to smatrate za promociju... Pa zbog čega je u zadruzi onda? Zato što je pročitala Alisa u zemlji čuda? Ne, ali zadruga nije format o kome vi ja treba da diskutujemo. To je svetski format jedan gde u svim zemljama... Ili kao maloletnica ušla u zadrugu? Mislim da nije. Mislim da bi imala nešto oko 18 godina ili tako dalje. Nije. Maloletnici ne mogu da ulaze u zadrugu, to nije istina. Dakle, svi ti reality programi, prvo ne možete porediti uopšte parove koji se emituju na Happy televiziji, vi ste sigurno upućeni u to šta se dešava, tamo morate biti zbog posla, kao i ja, i ne možete porediti zadrugu. To su dijametralno suprotna projekta. Dobro, ovo je jedan nivo, ovo je ono zonska liga reality. Tako je. Oba treba da imaju termine o kojima mogu da se emituju. I nijedan ne treba bude na nacionalnoj televiziji, po meni. Pa dobro, sad, ali treba, ne treba. Vi ste fašista. Ne, samo sam... Ali, apsolutno, ono što se desilo u Happy-u je katastrofa i to je za zabranu emitovanja. Gaženje srpske zastave, isto kao što je cepanje srpske zastave brata Sergeja Trifunovića za najstrožu moguću osudu, za zatvor. Pa to se nije desilo. Pa to vi kažete da se nije desilo. Pa to i on rekao pa da se ne, nije to nije desilo. Istina. On je apsolutno rekao da se desilo. To je režiser da se nije evo, rekao ja ću vam da se poslati nije čim završim. Ima snimak klip predstave. Gde on rekao, pa ne, ima snimak druge predstave, a ne te. Pa šta se dešava posle sa srpskim glumcima koji konstantno propagiraju zločine u Srebrenici i genocid u Srebrenici? Šta se dešava? Na koji način? Šta mislite? Rade svoj posao, snimaju filmove. Šta? Koji posao? Pa ne možete kažete, neću to raditi. Pa to im je posao. To im je posao? Pa da. Pa ja se ne znam da se šalite sa mnom. Pa ne, pa evo, na primer, Danilo... Kako se znam? Da. Jedan od naj... boljih glumaca, Danilo Lazović, koji evo, imate na YouTube-u, i velika nacionalista. Kako je on igrao komunista, igrao Krcuna, igrao partizane, igrao komesare i tako dalje. Znači sve je antisrpske, učestvovao u seriji isto. Koja je govorila o Kalabići, o hapšenju Draže i tako dalje i tako dalje. I onda on u privatnom, znači čovjek radio svoj posao. To nije isto. Evo. Dokazano. Je da su Srebrenici vojnici preslačeni u civile. Ko je to dokazao? Neko, pa isti, pa sad ja mogu da vama kažem, a ko je dokazao da nije bilo tako? Pa sad se nadmećemo ovde dva sata. Dobro, ajmo... Ajmo mi ovako. Čemu potreba da vi iz Srbije priznajete genocid u Srebrenici bez oplakivanja naših žrtava i bez... referisanje na naše žrtve. Koje mislite? Pa kažem mi, ajde kada... Jednostavno, ljudi se bave tim problemom. Ko što ste vi markirali jedan problem, to su ovi, kako se zove, migranti. Više migranti. Oni su markirali, mi ćemo da se bavimo srpskim zločinima. Dobro. Drugi zločini nas ne interesuju. Isto ko vi. Mi ćemo da se bavimo migrantskom delikvencijom, ovo ostalo ne možemo da stignemo. Tako i oni. Mi ćemo da se bavimo srpskim zločincima, a ovi ne možemo da stignemo. Puno je Albanaca, ne možemo da stignemo da se bavimo svim tim zločinima. Da. Imaju pravo ljudi, zar ne? A ne, pa niko nije rekao da imaju pravo. Zabranili biste žene u crno. Polako. Ne. Ja nisam rekao da oni nemaju pravo. Mm-hmm. Oni imaju pravo da se skinu goli, da rade nemaju šta hoće. Nemaju krše zakon o oni, javnom oni, pa redu i ovdje i se krši zakon. Znači, po kom osnovu, po kojim istraživanjima, po kojim analizama, Marinika Tepić sa Čabradijem i ostalim nakazama potpisuje rezoluciju o genocidu. Ko si ti, bre, da potpišeš rezoluciju? Ko si, bre, ti? Kakvu rezoluciju? Rezoluciju o genocidu. Pa da je bilo genocid u Srebrenici. Pa je ona narodni poslanik. Pa i? Pa je napravo žena da iskaže svoj politički stav. Ali jeste pročitali manifest? Jeste pročitali o čemu ja pričam ili pričamo na pamet sad? Ja pričam na pamet o tome što je onda potpisao. Onda nemoj da pričamo. Ajde da objasnimo. Objasnio sam 1000 puta, neću baš 1000 prvi put. Ko si ti? Pa dobro, ona smatra da je... Ma ona je separatista, ona je preletač, ona je žena koja je preletela 785... Jel promenila svoje mišljenje? 600... Ne, umila se. Umila se. Po čemu? Malo vodice i umila se. Pa po tome što sad ne promoviše...
prvi dan kada je Trump rekao da je Antifa, teroristička organizacija, gospođa Čobanu, je skinula sa svog profila Antifa. Pa što si skinula? Pitanje za nju. Zato što si sluga Zapada, zato što uzimaš pare sa Zapada, zato što se družiš sa narkodilerima i zato što si kriminalac. I šta sad, Marinika Tepić se ulagivala čobanu, Trumpu? Čobanu. Ne, nije se ona ulagivala Trumpu, ona se ulaguje Americi i Zapadu. Ona će sada vratiti to ukoliko ne do Bog Tepić. Biden postane Čobanu. Ne do Bog da Biden postane predsednik Amerike, evo sad je to previranje. Ukoliko se desi da Biden, što biste vi siguran sam prihvatili obe ručke. Pre 3-4 mjeseca sam ovdje pljuo Trumpa navijao protiv Trumpa još prije x godina. Ukoliko vi navijate protiv, ja toliko navijam za Trumpa, svim srcem i plućima. Tako je. E, Marinika Čobanu, čim bude, ne do Bog, kažem, da se dogodi da Biden postane predsjednik, on će vratiti to. Dobro. Dakle, ona je sklonila, ja nikad ne bih sklonio nacionalista, nikad ne bih sklonio, jer ja verujem, ja sam to. A ona je sluga Zapada koji je Čanku služila za promovisanje separatizma. U milion emisija je to rekla, sad se malo samo umila, promijenila par stranaka, došla kod Đilasa opet za... Kosovo je Srbija? Da. Po čemu? Po svemu. Po čemu? Ma nema šta, Kosovo je Srbija i to je to. Ja sa vama da ulazim u analize u posljednjih 10 minuta emisije, ne pada mi na pamet. Kosovo je Srbija i ostaće Srbija dok god se ne pojavi izdajnik koji potpiše suprotno. Gde to piše? Šta gde piše? Da je Kosovo Srbija. A gde piše da nije? Pa, na primjer, u deklaraciji Prištine pa da je nezavisna. Pa nije istina. Pa to, a ko je potpisao to? Pa ovi poslanici albanskog naroda na Kosovo. Poslanici albanskog naroda su potpisali, pa sve ste rekli, dali ste odgovor. Pa, ja tako, eto, na primjer, tamo ne piše. Pa mi to ne priznajemo. A šta priznajete? Koji dokument priznajete? Ne, jedino što je, ono što je najbliže, što mogu da kažem, da priznajem, je rezolucija 1244. Zašto? Iako, sad ću da vam objasnim, iako i tu ima dosta propusta. Ja sam rekao, hiljadu puta, evo ponovit ću kod vas, eto, hiljadu prvi put, da ne bude da vaši gledalci budu uskraćeni za to moje cenjeno mišljenje, koje naravno, nažalost, neće imati nekog odjeka tamo gde treba da bude, ali Kosovo i Metohija su sastavni deo Republike Srbije, neodvojivi deo Republike Srbije i nikakva razgraničenja, nikakva priznavanja, niti bilo šta drugo ne dolazi u obzir. Bila je priča da će 28. juna Vučić priznati Kosovo na nekom tajnom papiru, to se nije desilo. Ja vam sad kažem i garantujem da Vučić neće potpisati Kosovo, ne zato što je mnogo dobar čovjek, nego zato što neće da uđe u istoriju kao izdajnik. Ja isto mislim. I da će taj vruć krompir da uvali nekom drugom. Moja ideja je da taj vruć krompir bude kod nas. I da ne bude više vruć, nego da bude pire krompir. Evo, tome se radi. Dok Vučić ne potpiše priznanje Kosova, i vi ste toga svesni, možemo mi sad ovdje debatujemo do sutra, Kosovo je Srbija. Tačka. Zašto se traži od njega? Pa šta, čekajte, a šta traži od njega da potpišu, ako ne priznanje Kosova? Pa da je Kosovo nezavisno. Pa je li potpisu? Nije. Pa je li nezavisno? Samo na jednom papiru to piše. A nemojmo sad, jel, ako traže od njega da potpiše nezavisnost, a on nije potpisao, da li je nezavisno? Vi vrlo dobro znate da mene interesuje samo praksa. Pa, jel tako? Pa čekajte, ali ako oni broje zemlje koje su priznale Kosovo, jel tako? Hoćemo da krenemo na Kosovo. Jeste bili na Kosovo? Kako nisu? Ko vas carini tamo? Pa nemojte, to se kova sarenije. To je administracija. To je administracija koja se može se promeni preko noći. Preko noći? Pa preko noći može se promeni. Može da se promeni preko noći dugih noževa. Ne znam preko kojih noževa, ali preko noći može da se promeni. A zna se kakve stvari se rade preko noći. A to što Vučić radi i to šta će da uradi i da li će da uradi je domen špekulacije. Ja ne špekulišem, ja govorim onako kako jeste i govorim da dogod se vrši pritisak na Vučića da potpiše nezavisnost Kosova, apsolutno je logično svakom normalnom čoveku da Kosovo nije nezavisno. Jer da jeste, ne bi mu tražili da to potpiše. Isto tako ne bi se svaki dan prebrajale zemlje koje su priznale, a koje nisu priznale tu divlju tvorevinu koju oni zovu Republika Kosovo. Pa
Eto, i to je prosto tako. Eto. Evo, da i ja kažem da ne ostanem nedorečen. Naravno. Dakle, da kažem, Kosovo za Srbiju nije nezavisno. Faktički je od Srbije nezavisno. Za Ujedinjene nacije, za neke je nezavisno, za neke je deo Srbije. Šta će se dešavati, vidjet ćemo. Po meni, Kosovo je trenutno, nažalost, nezavisno od Srbije, a ne treba da tako bude. Eto, to je moj neki stav. Dobro, slažemo s ovom posljednjem delu. Tako da, ja samo prihvatam realnost i želim da se borim protiv te realnosti. Da, znači, vi želite da se borite da Kosovo bude srpsko? Želim da bude, da se dođe do dogovora. Mislim da Srbija ima državna prava svoja na teritoriji Kosova koje moraju makar formalno da budu. Smatram to Na dobrom ste putu. Korisnim za ceo region i za ceo svet. Na dobrom ste putu. Da ne sme niko da poništi državna prava na teritoriji Kosova i Metohije. Na dobrom ste putu. A sada, ovako kako jeste, Kosovo funkcioniše kao nezavisna država. Da, ne priznaje. Priznajte da ste ovde bili dočekani kako ste zamišljali ili drugačije? Dočekan sam kao kralj. Ali ne pokusom. Šalim se, ne, zaista hvala vam na gostoprimstvu. Prijatan jedan razgovor. Znam da bi mogli da pričamo još satima. Ja se nadam da ćemo pričati. A smo ograničeni vremenom. Nadam se da sam ja vama pokazao da nisam takav kakvi me mediji predstavljaju. Zato ste i ovde. Eto, volio bi samo da taj termin fašista, ukoliko želite da mi komplimentirate, da ga više ne koristimo u međusobnoj raspravi. Ili debati. Ja se isto nadam da će tako biti i nadam se da će doći ponovo. Naravno, uvijek. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV. Bez ustručavanja.